Pa vidi, neprijatno kad te na jure tamo kaže, vidio danas razguli, ne trebaš na više, to je ono neprijatno. Pozdrav još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto. Ovog puta, da li mogu da te nazovem kolegom na neki način? Mile Ilić, piše na Wikipediji, podcaster i bivši NBA igrač. Vidi, pre svega hvala na pozivu, ali sve je bolje nego novinar. Hvala ti. To mi nekako ne leži i ne volim da se poistovećujem sa novinarima, tako da ovo je nekako, ajde, podcaster, ali ono mi nekako slađe, onaj bivši košarkaš. Da, to mi nekako onako i dalje. To je nešto što sam bio, ovo sad slučajno se desilo, tako da. Ali, hvala kolega na pozivu. Hvala kolega. Hvala i Merkur X tipu, naravno. Hvala i Gigatronu, hvala Vernjanu. Kaficu smo spremili. Mile, meni moram ti kažem, meni je drago što ljudi iz sveta sporta ulaze i u ovu oblast. Sad nije mi drago što će, kako je krenulo, ćete nas istisnuti potpuno, ali to je zapravo u inostranstvu, u Americi, u Španiji, pričamo o onim zemljama koje su nam malo bliže i gde si ti živeo i radio i gde pratiš prilično, u Italiji, Francuskoj, u tim zemljama je nekako i logično, čak bi bilo i neverovatno da nema bivših sportista koji se bave, ne mogu kažem, ovom vrstom posla, ali ovim, na primer, da komentarišu, analiziraju, razgovaraju. Zašto je onda ovde to naišlo na iznenađenje, da se ti baviš ovim? Jesi stekao takav utisak? Pa i nisam, pravo ti kažem. Ja sam sam sebe iznenadio, znaš. Ja sam iznenadio sam sebe što sam odlučio za ovo. Ovo je mi to bilo onako, znaš, kako će sad tu, možeš ispred kamere, možeš tu nešto da pričaš, zapravo ti gledaš u kameru i pričaš u kameru, ti sad kao, nema niko s druge strane nešto da ti da neku repliku. I onda sam napravio sam neki probni trening, da vidim kako to izgleda, pa sam otišao kući preslušao to, pa kao, nije loše, probat ćemo, bolje da probamo nego da ne probamo. Ali donekle i ajde kažemo, fali, ja sam za to da ima više, lupam, sportista, košarkaša, aj pošto sam ja kao košarkaš, da ima više košarkaša uključeni u, kako nazvati to, ali neku analitiku, utakmica, kako god analize, šta već da se radi. Mislim da to ovom prostoru treba, ali naravno mi smo tako podneblje da niko neće sebe da izlaže tim nekim komentarima po mrežama šta se može da te nalepe i zakrpe kod nas, tako da, ali kao što si rekao, preko je to normalno, ljudi su uključeni u to, vode te neke svoje šove, kako god nazvali, i kod nas je isto malo to stidljivo. Ja bih rekao, mi ne možemo i dalje da istisnemo ovu staru generaciju koju se nakačene na te televizije 90-ih i oni su i dalje tamo glavni, tako da sad treba će nam sigurno neki period još da dođe mlađa generacija. Jesi li bio iznenađen, gledao sam u jednom od tvojih podcasta, to jest ne podcasta nego razgovora, intervjua, gledao sam da ti je malo bilo neočekivano da kritika ide u tu krajnost da postaje omalovažavanje. Na šta smo mi, koji se bavimo tim javnim poslom s ove strane, navikli. Ali tebi je to baš bilo, čini mi se, neočekivano. Pa ja ne mogu se, ja pre svega ne mogu da pojmim da neko tamo može po tim mrežama da piše gluposti zato što ja navijam za Zvezdu, a navija za Partizan. To se dešava i dan danas. Tako da sam, donekle sam oguglo na to i opet put ću da ponavim, ne zanima me šta oni pišu, ne zanimaju me njihove komentarije, totalno to je glupost. Uopšte mi je nebitno što je navijaju za Partizan i krenu da blate šta god ja okačio na ove društvene mreže. Oni moraju da budu svesni da to je trošenje vremena i podela na Zvezdu, Partizan, Partizane i Četnike, ljudi malo, ajde,
opametite se, dođite sebi, vodite svoj život, vodite neku pametniju, zdraviju priču. Ali da, ima toga, nažalost, potrebno će biti neko vreme da se to da se okrene nekad. Ne znam kako, ali mi smo i dalje podeljeni i ako si za druge, ovi će da te lepe, tako da... Da, shvatam, razumem o čemu pričaš. Jedna stvar me interesuje, da li misliš, ja sad nekako više pričam o ovom tvom trenutnim stvarima koje su aktualne, naravno da me zanima i košarka i sve ono kroz šta si prošao, ali kad smo već krenuli sa ovom temom, da li misliš da je tebi možda lakše da ti se sagovornici otvore, da budu prisniji sa tobom, nego, na primjer, kada bi razgovarali sa mnom ili sa nekim mojim kolegom? Da li misliš da imaš prednost? Da. To se osjećam ja i znam i iz razgovora sa njima, da jesmo mi prošli, s nekima sam prošao mnogo toga zajedno, neke znam kao protivnike, s nekim trenerima smo sarađivali šta god, uglavnom znamo se i mnogo je drugačije kad imamo tu komunikaciju. Za neke stvari bio sam, koje se dešavale, bio sam tu, prisutan sam. Za neke druge sam čuo, znam šta se desilo, kako je to izgledalo i onda je mnogo drugačije. Nekako osjećaj se komfortno i bezbedno. Da li te je neko zamolio da ga ne pitaš nešto? Ne. Prvo, nikad ne pitam da li da te nešto ne pitam, nego prosto kažem, snimamo, imaš pravo da ne odgovoriš. Možda preskočiš pitanje, da ne daš odgovor, ali ne, nisam imao. I moram se pohvalim, nismo ništa sekli. Nikada? Izbacivali od do sada. Da, bravo. Koliko si epizoda snimio do sada? Evo bit će, ne skačeš da emituješ ovo. U ponedeljak. Da, dobro, onda smo, da, imat ćemo, kako se zove, do tad 50. jubilarnu emisiju. O, bravo. Sjajno. Tako da. E, jesi gledao možda Jamesa Cordena, znaš, Amerikanac, on je i voditelj, i glumac, i tako dalje, i sada ima kod njega, gostuju ljudi, i tu se stavi, ono, sto sa najgorom mogućom hranom. Mislim, ona je dobro spremljena. Dobro. I imaš pravo da ili pojedeš tu hranu, ili da odgovoriš na pitanja. Pitanja nisu laka. Okej. I pitanja su tipa, na primer, od ovih 50 epizoda, koga ponovo nikada ne bi pozvao u emisiju, razumeš? A ti moraš kao da izabereš jednog, shvataš? Tako da ti ako hoćeš odgovori. A vidi, ti nemaš ovdje šta da jedem. Da, pa nema. Ja bi izabrao sad da pojedem nešto. Da, dobro, i to je odgovor, to je super. Izabrao bi nešto da pojedem, ali malo je Da. To bi, ne bi bilo profesionalno. Da, shvatam, naravno. Da nekog omalovažim. Razumem. Da. Razumem, stavite, znaš, kao od 50, kao koji ti je najmanje drag, znaš, ili ono, mislim... Pa vidi, nema tu koje je najmanje drag, ja imam koje su mi zanimljive i koje nisu mi zanimljive. Ja stvarno se radujem svakom razgovoru. To je dobro osjećaj. Pazi, ja stvarno uživam u tome. Da, jeste. Ja neke priče znam i očekujem da to on dočara kako se to zaista desilo. Nekima sam, kao što sam rekao, prisustvovao. Ja bio sam deo toga i sad svako ima svoj ugao gledanja, kako je to doživeo. I onda to je smeh u najavi, anegdota ima koliko hoćeš, tako da stvarno svaki razgovor je za mene, jedva čekam. Da, jeste, to je baš dobra stvar. Čak sam negde rekao, ne znam ko me pitao, bukvalno, ajde neću da imenam koje je u pitanju, sam ga pozvao samo zbog tri anegdote. Znači, to mi je bilo tri anegdote mi ispriča za koje ja znam. Znači, samo mi to reci. Sve ostalo što ide, bit će ekstra. Ja sam te tri anegdote, to je plakanje od smeha. I onda tako, znaš, meni je poenta zapravo da izvučemo te neke stvari, da ispričamo kroz šta su igrači prošli u karijeri. Brojeve, koliko je ko dao, šta je osvojio, to mi uopšte ne zanima. Me zanima kako su oni snalazili u tim momentima, kako je to izgledalo, kako su se osjećali. E, to je poenta što ja pokušavam da, aj kažemo, od njih izvučem, da prenesem publici i poenta je da publika izvuče iz toga zaključke neke
koje mogu da ih vode kroz život. Da li si najviše zasuzio od smeha kad je bio Tadija Dragićević? Ne. Ne? To je u tom momentu da, ali Sinđelić je definitivno najsmešnije. To što sam kad nisam posao stolice. Da, je, da, da. Bukvalno imali smo 3 sata razgovara, pa ja mislim jedno 2 sata smeha. A vidiš kako ima ljudi koji to imaju u sebi. Znaš, ja na primjer za sebe mislim da ja nisam nešto posebno duhovit i vidim da se saglasna ova ekipa moja sad. Saglasna ekipa. Da. Ali ima to, ja malo zavidim tim ljudima. Na primjer Duško Savanović kad je bio ovde, bio i kod tebe. Ti ga znaš i privatno, bili ste u Sevilji, jel tako, godinu dana, ako se ne varam. Znači, to je čovjek nevjerojatno duhovit. Mislim, spontan, interesantan. I malo zavidim tim ljudima i ti ljudi su blago, znaš, koji umeju to i da prenesu, to što ti kažeš. Tako je, ali bukvalno neko zna da ti prenese tu priču, zna da ispriča ko što je Sinđa. Mm. Sad, to je 80% što je on ispričao istina, a ovih 20% je njegova ta, kako bi to dodali, da, čar, bi ja rekao, znanje, osjećaj, tako je, da. Stvarno trebaš budeš majstor za to. Posle sam ja pričao i sa drugim ljudima koji ga znaju. To je samo da ga posadiš i krene razgovor. Da, neverovatan je. I on još i dan danas je jako i zanimljiv. On se bavi ronjenjem. Baš sam ga video na oproštaju Aleksandra Karakaševića. I milion stvari radi. Pa je sad kad si spomenuo Karakaševića. Mi smo pustili emisiju. I sad razmenjujemo utiske, znaš, kako je bilo vamo tamo i između ostalog taj oproštaj Karakašević ili nešto u tom, tačno ne znam kad se izdešavalo i kaže Sinđa, evo, sad me zove Karakašević, kaže, video sam da si bio vamo, kaže, si ispričao ljudima kako sam te dobio sa iPhone-a. Nema priče. I oni su igrali, i ovaj mu je dao da bira, ja mislim, iPhone, letva neka, i ne znam šta je treće, papuče, tako nešto. I omlatio ga je iPhone-om. Znači, Karakašević je Sinđelića dobio stojnim tenisu iPhone-om. Tako je. Mislim, to sam, od njega sam dobio. Sad, ja mislim da je iPhone-a nije letva u pitanju, da je, nije hteo da pristane na letvu, ali iPhone... da ne bude tukome letvo. Znam za to, za letvu znam. On uzme parče neko tamo gore, on igraju na Bežanjskoj kosi tamo, 11. april, da. Znači, on bukvalno uzme, dođu kao izazivaju ga, pričamo za Karakaševića, izazivaju ga i on bukvalno uzme, on je bio gost kod nas isto, on uzme letvicu neku i onda udara i dobija ih, tako. Pa to je isto, ja sam iskusio to u bilijaru. Jel da? Šampion Srbije naš u bilijaru. Mi smo se nešto u tom periodu navukli na bilijari. Mi smo to non-stop igrali, to je baš onako smo bili zagriženi. Dok nije pukla tikva, posvađali smo se nešto i rekli smo, vidi, bolje da prestanemo nego da ovo bude još veći problem. I tu je u klubu bio taj dečko što je šampion Srbije. Znači, on je nas peglo sa onom debelom, znaš, ono pozadji gde je onaj teg, da. Drška da je. Tako je, i jednom rukom. Jednom rukom? Tako. Ja, užas. I još te pitao na koju rupu da završi. A to je to, to je kad si u nečemu mnogo dobar, onda ti je ovo. Pogotovo kad igraš protiv amatera. Da. A znaš, imam jednu stvar za tebe, meni je smešno, sad je bez veze. Priča jedan moj prijatelj, inače je jako uspešan plastični hirurg, Aleksandar Urošević, koji je tako, znaš, stvarno je spretan u sportovima i ima sreće i pogodi, znaš, trojku, šutne loptu, ona uđe u gol i on kaže, ja... Ljudi, pa ja garantovano uzimam gem Novaku Đokoviću, razumiješ? I to je trajalo godinama i onda smeli kako je sad vreme odmicalo i onda je rekao, dobro, možda ipak ne gem, znači ti tim ljudima ne možeš ništa. Vadne, znači bukvalno Novak da ga pita, tenis, onaj je stoni tenis, to je taj nivo gde smo mi, a gde su oni. To je razlika između vrhunskog uspešnog sportiste i nas manje uspešnih ili amatera. Da. A ko je najbolji košarkaš protiv kojeg si igrao ili kojeg si gledao? Wow. Pa vidi, sad si me zatekao. Hoćeš ovde ovaj naš region ili globalno? Pa ja bih naš isto zato što je nekako bliže ljudima, ali volio bih i globalno.
sad vidi, to ima po pozicijama, pa ima da mi da sam igra protiv njega. Malo je komplikovano, da, jeste, da ali... Dobro, navedi dva, tri imena ako ti je lakše, na primjer. Pa evo, po, ajde po ovoj mojoj poziciji, to je bio Peković. Peković, Peković je bio. I Deki Mila. Da, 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 da. To su ono dva imena koja, onako, bilo je teško čuti. Jesi video možda, sinoć, šta se desilo? Ja otvaram Twitter jutros i sad ja uvek ujutru kad otvorim Twitter, ja ukucam Jokić. Znaš, ili, na primjer, Duća Tadić je juče pobedio, pa Tadić, pa nemam pojma, ako je Teodosić osvojio prošle godine, ja... Znaš, jer me, ja uživam u tome da čitam pohvalne stvari o njima. Jesi vidio Janis šta je uradio sinoć, Adetokumbo? On je... Završavala se utakmica i kraj... A, jesu, za triple double. Možeš da veruješ, da. Pa dobro. Mislim da ispričam samo, znači, gledocima, Janis, znači, kraj utakmice i sad Janis kao dolazi na, ono, na zicer, i on je mi ogroman, nemam sve, i promaši namerno da bi uhvatio loptu da bi imao triple-double. Možda veruješ to, jesi ti? A dobro, to su radili i kod nas ovdje u Srbiji. Pre. Jesu, stvarno. Da su nabijali statistiku, da nije to ništa... Ovaj... Za poene ili baš ovako za... Pa vidi, ne možeš ti poene ovaj, da bi... Tako, da, poen mora da prođe, da. Ali skokove da. Skokove da? Da, to su, pa taj fazon kao da. Je. Pa kao nabaci sebi, pa promaši, pa uhvati, pa opet i onda ima... 15 skokova, u stvari, ono, korisnih ima pet. A jesi, izvini što te pitan, ja sam nekako malo opsednut srpskim sportistima i njihovim uspehom. Jesi očekivao da je Jokić toliko dobar? Iskreno nisam. Nisam, jer ovdje kako su ga prezentovali u Megi, ja sam to doživeo kao samo njihov neki projekat na kom će oni da uzmu neku količinu novca. Ali tek posle, ono, kad se malo bolje udubiš... Ali, iskreno, nisam ni bio tu, bio sam preko i onda nisam imao ni prilike ni da gledam. Čuo sam priče i čuo sam priče ovih drugih koji su bili ovaj tu pored. Da je to kao njihov projekat, gde će samo... A u stvari ispostavilo se da je... Da je malo ovaj ozbiljni projekat koji je doneo dobro i Srbiji, i Evropi, i kome već nije. Da. Kad sam već krenuo da pričam o NBA-u, bio si u New Jersey-u i malo sam gledao, imao si mnogo moćnu ekipu tada. Tada je bilo baš dobro. Pored Nenada Krstića i Boštjana Nahbara, je li tako? Vidio sam da si igrao i sa Jasonom Kidom i sa Vinceom Carterom. Možete ispraviti, nisam ja igrao, ja sam trenirao s njima. Ja sam tu bio ovaj prateći onaj... dobro, prateći dobro. Element. Naprimjer, trenirao. I Richard Jefferson je bio, tako? Tako je, Kid, Carter, Jefferson, Cliff Robinson mora, pokojni Cliff Robinson, izuzetno jedan ozbiljan gospodin. I kako se zove od ovih... Koga imaš još od tih, aj kao zvučnih imena. A dobro, to je najzvučnije, da. Kakvi su? Pa pazi, to je... Kao profesionalci, to je savršeno. Dođeš, odradiš sve šta treba, odradiš i kreš si u tomorrow i to je to. Tu se završava svaka ovaj, komunikacija dok si u... na putu, u slačionici, imaš kao neku komunikaciju, mada to je... Ajde, ja sam bio ovaj, ruki, pa i ovaj, nije mi nešto ni engleski bio baš dobar, u stvari bio je katastrofalan. Ovaj, tako da i nije neka, ali ono, da su cool momci, sve na mesto. Ali kaži ti, čim se završi trening, kad izađu, to je ćao. Da li je to... To me pričala Sonja Vasić, Sonja Petrović, koju bih također pomenuo na osnovu tvog iskustva koje si imao, slušao sam i to, ovaj, žena koja je spektakl, a mislim, ljudi ne prate, ona je toliko pametnih stvari može da kaže i toliko je divna. Kad se već to spominješ, ja sam poprilično ovaj, razočaran kako se, ne kažem, žene slabo prate, slušaju, gledaju. Ja sam imao, pazi, dva imena koje sam ja imao. Marinu Marković i Sonju Vasić. Naša dva najbolja imena, kako god gledali, dva naša najbolja imena gledanosti. Vidi, nije meni sad to koliko će ljudi daći da bude milion pregleda, nego što ne mogu da verujem da nikog ne zanima da čuju te priče koje su... Neverovatne.
Evo, na primjer, gledaj, mi smo imali Olgu Danilović, Anu Dabović, Sonju Vasić, Ivanu Vuletu Španović, Jovanu Preković, Milica Mandić, znači olimpijske medalje. Znaš, kakve su to devojke? To je devojke da se družiš s njima, da slušaš. Stvarno se, znači, divne, neverovatne osobe. Samo šta su one prošle kroz svoju karijeru da bi došle do tog nivoa, to vidi, to je da sedneš ono kao, wow, i da slušaš. Iz toga možda naučiš kako ćeš ti da se ponašaš u životu, kako ćeš decu da savjetuješ šta da rade. Lupam, ja i dalje ponavljam, kod mene biznis bre da gradiš, čovječe, da slušaš sportistu šta je radio u svojoj karijeri i da napriješ firmu samo po nekom modelu. Kako biraju saradnike, kako se ponašaju u teškim situacijama. Ma mislim, neverovatne stvari. Onda njihova iskustva sa drugim ljudima koji su bili uspešni. Ma mislim, fenomen. Znači, ja sam oduševljen tim nekim, stvarno, znači ne bih mogao ni da ti toliko stvari sam naučio, mislim naučio, ajde, ali bilo mi je fenomenalno. To je ono što ti kažeš, uživaš u tim razgovorima, znaš, ono, mnogo je lepo, mnogo je prijatno i naučiš nešto. Ali evo, na primjer, da si ti imao, baš sam i to slušao i volio bih to da kažeš i gledocima, ti da si imao nekoga da vidiš, naučiš, čuješ u to vreme kad si otišao u NBA, rekao si da bi ti bilo lakše, da je sada lakše otići u tom smislu NBA nego tad. Kako nije? Tad, pazi, u tom momentu, ajde, ok, mobilni telefoni su postojali i tad, ja mislim, krenuo Skype. I to je sve. Ja sećam tamo kad sam otišao, morao si da zoveš neki broj, to su neki naši tipovi nam to namestili. Znaš, ono, zoveš centralu, pa te onda spoji ovamo i kao ti nešto uštediš tu račun, vamo tamo. I to je bila komunikacija, znaš, lupa, moji nemaju kompjuter, nemaju Skype, to je jedini način kako ja mogu komunicirati s roditeljima. Danas imaš FaceTime, imaš ova čuda, možda i da ih gledaš ono kad god želiš i na sve razne načine. I mnogo je lakše danas, dostupnije ljudima da vide kako oni tamo rade, kako se tamo živi, kako se ponaša, šta ti treba da radiš kad odeš tamo, kako ti da se ponaša. Sve je mnogo dostupnije i ono što mislim da i ciljaš sa tim pitanjem, da je mnogo bitno da momci imaju zdravog, mislim momci i devojke, kogod je sportisti u pitanju, da imaju zdravog savjetnika pored sebe, koji ispravno razmišlja, koji ne gleda kako da se unovči, nego vidi, daj da gledamo malo na duže staze, šta je bolje za tebe, kako da dođemo do nekog cilja koji smo zacrtali. E, to je mnogo bitno. Naravno, danas i roditelji gledaju da to bude njihovo dete najbolje, što je normalno, svi tako razmišljamo, ali ne može se preko noći i ne treba juriti za parama. A znaš šta je tu, Mile, ti ćeš me ispraviti i svedok si mnogih, sigurno je bilo talentovanih igrača, sigurno je bilo i onih kojima je predviđena velika karijera pa nisu uspeli. Svi ljudi su počeli da gledaju ličnost kao proizvod, znaš. E, daj da mi zaradimo sad na njemu 10.000 evra sad na ovom prelaznom roku, pričam ti, na primjer, za fudbalere, a to da li ćemo zaraditi milion za 10 godina nije bitno. Daj da gledamo sad. Da li će to, a to je život jedan. Osim toga, to je porodica. To su prijatelji. Znači, to je neverovatno. Znaš. To je to, vidi, ja ne znam kako je u fudbalu. Ti si možda malo bolje obavešteni u toj si priči, ali bar ovo što sam čuo, da je fudbal i ti menadžeri ko se sve tu muva, nije baš, košarka je još nekako manje para u pitanju, znaš, pa donekle, aj kažem donekle, i čisti su ti ljudi koji se bave tim svim, ali mnogo je bitno ako ti nađeš nekog talentovanog igrača, da vidiš gde će on biti za 10 godina, a ne gde će biti sledeći mesec, što ti kažeš, da ga tutnemo tamo, da ostavimo 10.000 u džep, pa vidjet ćemo kako će biti. Mislim, pričam ti isto, to je moje iskustvo, ja sam imao situacije u jednom momentu u Španiji, kad sam baš imao problem, da mi se menadžeri ne javljaju na telefon, a ja moram da donesem odluku, šta da radim. Se ne javlja danima. Znači, nema ono kao, ej, tu sam uvek, šta god treba, ajde, rešit će, ono je. To je moment
ja odluku mora da presečem šta ću da uradim, njega nema ono danima na telefon. I mnogo je isto bitno, ko ti je agent? Ko će da se brine o tebi? Znaš, malo je to onako dublje, treba i te agente izanalizirati. Nije samo kao je on zastupa Mesija, pa kao bit će lako. Ne, prijatelju, Mesi je druga priča, trebaš vidjeti šta je za tebe dobro, šta je, gde će biti za 5 godina, kako će taj razvoj da izgleda, da li će on dobiti šansu tamo da se razvija, da se školuje, što je veoma bitno. Trudim se da to i kroz emisije pričamo, da savjetujem ih, da je obrazovanje mnogo bitno. Karijera može da se završi u 18. Da budeš najtalentovaniji na svetu, popucaj ligamenti, šta god da se desi, slomiš nogu, ti si ćao. A nemaš ništa od škole, ne znaš ništa i onda... I to su one taksi priče, kakav sam ja bio fudbaler ili košarkaš. A Đorđević sedeo na klupi. Imam ja tu, evo, imam tu u studiju, evo, tu su ti talenti bili neviđeni. Ali trener ga nije voleo ovo, ono. To je to, njega gurali roditelji, znaš, plaćali, a ja bio ono vrhunski talent. Da li bi otišao, da si ovo, mislim, to je sad pretpostavka, ali da li bi otišao u NBA da si imao ovo znanje ili 3 godine kasnije da si znao šta, da si imao malo, da si bio malo iskusniji? Ne bi otišao možda u tom momentu. To, da. Ne bi otišao u tom momentu, čak možda sad sa ovim znanjem i sa iskustvom možda bi čak otišao i na koleđ. Na koleđ, interesantno. Da. Čak možda, znaš, ne bi ovde otišao u profesionalne vode, možda bi izabrao drugi put. Ali... Izvini, sad ja tebi, sad kao ja tebi kažem šta je bolje za tebe, ali Mile, napravio si koliko god je bilo teško, koliko god je bilo tih povredu si imao koja te stvarno mučila, koliko sam shvatio ta dugo i trpeo si to. Dobru karijeru si napravio i na kraju krajeva ostvario si se, da se ne lažemo, i kao roditelj i kao suprug i sada kao... Ljudi te priznaju, mislim, koliko god taj podcast bio možda ovo ili ono, ljudi te priznaju, prepoznaju, nekako si išao uvek napred. Nije sad da ti ja sad laskam ili šta, ali išao si gore. Pazite, okej, kad ti gledam sad ovako s ove strane, kao jeste da bilo je, slažem se, ja mogu da bude ono, da sam i dalje u selu tamo kod mene u Bosni, znaš, moglo je i ovako i onako, ali ovaj... Ono što, ajde, da kažem ovako, sve što sam maštao, ja sam ostvario. Znači, bukvalno od maštanja da ću da budem u NBA-u, bio sam. Nisam bio na nekom sad velikom nivou, nisam bio u određeni duži period koliko sam planirao se, ali što je rekao Novak, maštajte, deco, maštajte veliko. Mnogo je bitno da ti maštaš da znaš ka čemu stremiš. Znači, ja svoje snove sve sam ispunio. Znači, dotako sam. Ono što sam maštao. Kažem opet, nije to bilo da sam ostao tamo 10 godina, da je to drugačije, ali mnogo je bitno da imaš te snove, da juriš za nečim. Sad, s moje strane, moglo je mnogo drugačije, bolje, pametnije, ali opet u tim godinama si zelen, ne znaš ništa. Iako misliš da sve znaš, da si najbolji, ali stvarno je bitno da imaš ljude pored sebe koji ti žele dobro, koji te ne vide kao džak para i koji te savjetuju iskreno šta je bolje, šta je najbolje u stvari za tebe. Imao si jako teško detinjstvo i ti čak, za razliku od nekih drugih ljudi, da ne kažem iz drugih sredina, ti to uopšte nisi potencirao. Ja ni nisam znao dok nisam pogledao neki razgovor, mislim, na... Bermudski trougaon radi televizije Srbije. Nisam znao uopšte da si imao tako teško detinjstvo. Ti si sa već 8-9 godina bio u Beogradu, je li tako? Tako je. Sve se to dešava u trenutku kada izbijaju sukobi i jednostavno tebe roditelji šalju u Beograd. Ispravi me, molim, tako grešim, gde je tvoja sestra već igrala košarku i dok je ona na treningu, ti sedaš u tramvaj i voziš se Beogradu. Tako je, i obilazim grad, da. Jesi popamtio liniju? Ja i dalje tako funkcionišem. To sam sad skoro sam, ne znam s kim sam pričao. Znači ja, kad odem u neku novu sredinu, obično, znaš kad dođeš tamo, daju ti auto, kola, drži, ne daj, sve to bude full, i ti neš pojma gde si.
bar u tom momentu nije bilo Google mapa, znaš da ti je lakša kako negde da dođeš, i onda lepo uzmeš, ja sam bar tako radio, vidim da su i mnogi drugi, uzmeš auto, sačekam posle 10, znaš, kad nema gužve, i onda ceo grad obilazim. Da bi ja upoznao gde, kako, šta da nađem, gde da, što bi rekli, mapirali smo pre Google-a, znaš. Google je to setio se, posle vas. Tako je, 10 godina posle toga, mi smo to mapirali početkom 2000. Ali, hoću ti kažem, tako sam i u Beogradu, to su one nesrećne 90. Rat je počeo, sestra je već bila ovde, došla u Partizan da igra košarku, slagaću ti, mislim, 18, 19 godina. Između nas je razlika 11 godina. I ona, ja sam tu kao neka privezak, smeto sam je, bukvalno gledajući sad, mislim da imaš 19 godina, imaš neko ko ti smeta tu, a moraš da vodiš brigu o njemu. Tako da sam ja bio taj tip, kažeš ti, bukvalno sednem na kako se zove, tramvaj. Na koji broj si sedao? E, pa vidi, pošto je to 90. i slagaću te, ja mislim za taj period kog smo mi boravili u Beogradu, smo promijenili jedno 15 stana. Znači, ono, budeš tamo 2 mjeseca, ne plate, izbacete, pa, znači, i ono, od okretnice do okretnice. Voziš se, znači, onda tako pređeš, pa uhvatiš drugu, pa se vratiš. Tako da je, ono, 90. Ali, pazi, to je, ja sam počeo trenirati 94. Živjeli smo tad na Konjarniku. A trenizi su bili da je sad Delta City, neka ruska škola. Čekaj, si trenirao 20. oktobru? Ne. Iza Delta City-a ruska neka školica. Aha, ima. To je sad A blok, pa nešto onda od desno. Okay. Čim uđeš, ima ne... Znači, moraš da je pređeš čitav grad, praktično. Tako je. A trening je naveče u 8. Kad si ti vraćao kući, u 12? Pa vatu sam onu... Beše 17, 18, ima, šta ide da gore? E, i to mi je bilo, ja mislim, danas se sećam, 11:15 je posljednji da prelazi preko mosta. I ako ne stignem na njega, ali sva sreća, stizao sam sam. Znači, to je 10 godina. 94. Malo se, reci mi, tvoja sestra je igrala profesionalnu košarku, bila jako talentovana. Šta se desilo, kakva je njena karijera bila i kako je... Pa ona je krenula u Tuzli jedinstvo, ja mislim tako da se zvala, posle je Partizan. Tu smo dok sam, to je taj period kad sam ja smeto. I odatle je Francuska, slagačica, ne mogu da poređam sve zemlje kako je bilo, ali bilo zanimljivo, da. A da li zbog visine, ona je 193, to sam negde pronašao, visoka, da li zbog visine ste krenuli na košarku, da li ste krenuli zato što je u Tuzli bila... Vi ste živjeli u mestu Lopare, je li tako? Priboj. A Priboj, aha. Priboj, da. Aha, dobro. Lopare su opština, ali to je... Aha, dobro. To je, vidim da tu ima neka situacija. Ko je opština? Oteli su nam opštinu. Dobro, izvini. Dakle, da li krećete zbog toga, zbog visine ili jednostavno u Tuzli, koliko ja znam, u to vreme i dalje, jako popularna bila Razija Mujanović, čuvana. Tako je, da, ona je, ja mislim, Slavica moja da je nju i zatekla, znači prve godine kad je došla, nju je bilo poslednja u jedinstvu, kako se je zvala. Tako da je, da, sad, kako je ona krenula, više zanimljivo, nisam nikad ni pitao, verovatno zbog visine, znači, pošto je naša porodica onako, nema nas ispod 2 metra, znači, kao svi smo ogromni. I što bi se reklo, i po babinu liniju i po dedinu, tako da smo svi... Znaš šta sam teo te pitan, kad si već to pomenuo, ja mogu jako dobro da savjetujem mlade ljude, tvom sinu, ako bude bio potreban agent, mislim, tu smo, razumeš? Znači, tu smo, Mila, da pomognemo, shvatiš? Ja tebe razumijem, ali vidiš, ti nemaš sreće. Je li ispravljao da nemaš sreće? Ja nemam sina, tako da nemam... Onda ću čerku, to je to, tako da... Ajde. Onda ćemo čerku. Hteo sam da te pitam za taj period. Da li se tog detinjstva, bombardovanja, vama su granate padale u dvorište? Tako je. Kuće? Ako se ne varam, ja mislim 7 komada. U dvorište. Da li se ne... Izvinjam, ako sam dobro prebrojao 7 komada. Da li se nerado sećaš toga? Da li ti je teško da pričaš o tome? Pa nije mi teško. To je deo
mog života, mi smo to preživjeli, nažalost i brat mi je nastradao u dvorištu od te jedne granate, tako da je, mislim, to je i kretenski period koji smo prošli, to je iza nas, desilo se, ne da Bog da se ikad više desi, ne znam, na našim prostorima, nego bilo gde, to je toliko sumano, to da smo mi ono posle ne znam koliko godina ti isti muslimani silaze dole kod nas, kupuju na pijaci stoku, šta već, znaš, to je, a ratovo si, kao gledali ste preko ništa, to je kretenski, ali naravno, što bi se reklo, sirotinja se tu ništa ne pita, ali, kažete, nije mi teško, uopšte nemam, čak sam, aj kažem nekako, imao sam neki osjećaj da je tad baš bilo ekstra. Jer sam u tom momentu, glupo je tako reći, ali to je ono što sam ja osjećao tada. Iako je bio rat, meni nekako to detinjstvo, igranje, ajde nazovi detinjstvo, kako je moglo da bude, se sećam da su došle neke specijalne jedinice, ne znam kako je to tad pre se zvalo, i su ušli tu kod nas u kuću, njih se smestilo ne znam koliko, i naravno, znači, kad je ratno stanje, to je anarhija živa. I oni su ušli tamo u neki supermarket, pošto nisu imali šta da jedu, normalno, pokupili su sve što je moglo da se ono podelili ljudima. I kad su oni to sve završili, šta su završili, mi smo se vratili tu. Sveća se da smo tad u kući, ja mislim, imali dva džaka slatkiša. Tebi, Milin. E, pa ti ne možeš da veraš. Kako priča je. Pazi. Šti, koja je to sreća bila. A u stvari, katastrofa je. Ali to su ti momenti neki koji ti ne razmišljaš šta o tome, šta se dešava tu, zvižde, granate, meci, sve, a ti kao gledaš one slatkiše, kao, wow. Šti, kako je dobro. Ali to je to, možeš i najgore situacije da okreneš u svoju korist da ti bude lepo. Pri tome, aj, bio sam i klinac, nisam ja to ni razumeo. Znaš, kad u dete si tad, koliko to... 10 godina, 11, ne znam, nije, 9, kako je već bilo, ti to ne razumeš, meni to kao neka igra, nešto. To je, kad si se vratio iz Beograda ponovo, je li tako? Ne, kad se vratio, tad je već bilo sve, to je moment, došao sam 92. ovde, pa sam se vratio, pošto sam ovde bio, napravio neko sranje, pa su me vratili. Šta si bilo radio u školi? Nisam ništa, u stvari. Nisam ništa. U školi nisam ništa. Dobro. Da, ali su me vratili, zato što ni sestra mogla da me kontroliše. Znači, nećeš da ispričaš, dobro. Imaš pravo da ne kažeš. Tako je, bro, to je. Kao i ja malo pre, kao za klop. Da, to sam mi rekao. Su me vratili kući i onda je to, tad sam zapao u to ratno stanje, da. Da li tebe prvo, ja opet sad, znaš, ja se malo sad... Ja ne znam kako bi se ja spremao da nema interneta, ljudi. Malo je komplikovano, da. Da, malo jeste. Meni je to, vidiš, meni je lakše, jer sam tu... Ti si to proživeo video. Tako je, da. I tebe Željko Lukajić prvi video ili pronašao, kako je to bilo? Čak, izvini, si trenirao u Partizanu? Jesam, da, pa tu sam prve košarkaške korake napravio, da. Kod koga? Aca Bućan, 20. oktobar. 20. oktobar. Tako je, zeleni neki, onaj... Linoleum neki. Linoleum, da, ne znam nijako. To sam prvi put video u životu tada. Reći ću ti sad jednu stvar, mislim. Ja ne znam da li je to i danas. Ja sam trenirao... 15 godina pre toga je bilo, pre toga kad si ti bio. Ja sam trenirao jedno vreme košarku Partizanu, ali trener, povreda, ovo ono... A tad su i roditelji gurali ove, znaš, što nisu znali i ti... Vidi ja, čoveče, znači, mogu bi da igram... Znaš ko mi je bio trener? Ali ne, ti ga vjerojatno znaš, ne znam da li će ti, možda bi mogao da ti bude i gost ako ti već nije bio. Nenad Trajković. On je posle radio individualno i tako dalje. Čekaj, koji ste generacija? Bolje ne pričamo, pusti to. A, teško? Nije, teško pitanje. Na ovo pitanje ja ne odgovaram. Ne, da vidim ko je iz te generacije uspio, da vidim koliko si... Niko. Znači, iz moje generacije niko. Znaš ko je bio generacija? Znaš ko je bio stariji od mene i ko je bio tad u tom trenutku? Joca Antonić. On je generacija pre mene. Znam, on je dolazio na danu pokazati. Ko je ti 63. godište? O čemu pričamo? Ali vre... Vazi, ali kao život me nije mazio. Ćuti, ne pitaj ništa. Nego sam teo ti kažem, znači, trenirao si u Partizanu i... Koje ti godište?
Vidi, ovi insistiraju koja sam godina. Ljudi, imam i ja pravo da ne odgovorim na neko pitanje. Što ste tako? Ovaj. Ček, sad ću uđem ovdje na ovaj Wikipediju da vidim šta kaže. Ja, ovo je strašno. Šmalo do penzije, čovječe. Samo da izdržim. Ovaj, nego mi reci, kako je onda, kako si otišao u Vršac? Kako je, kako je, vidi, čovjek kod mene ti je, ceo život je kod mene ovaj, neka luda vožnja. 92. dolazimo za Beograd, dok nisam napravio to sranje, pa se vraćam u ratno stanje i boravim tamo do 94. Znači, malo 3 godine. Tako. Ove, 94. dolazim za Beograd ponovo. Dobro. Da mi daju šansu da budem ovaj, sportista. Jesi tad došao i zbog, izvinite što te prekidam, i zbog košarke, jesi tad definisalo? Ja mislim zbog situacije tamo. Aha, svega. Nemam pojma, dobro, pitaš dobro. Me, ja bio 8 godina, ne znam šta su oni odlučivali, to je bilo samo autobus i kreni za Beograd. Ovaj, i onda 94. krećem u školu ovde i krećem sa trenizima, znaš. Evo, to je tako bilo do 96. Sestra se seli za Francusku, ja naravno mali bio, mali Mile. E, to je gore, hranili smo se na stadionu Partizana, znaš. I bio sam, bar tako po priči svih ovih koji su, bio sam omiljeni lik u restoranu. Stvarno? Pošto oni imali one porcije, znaš, šta im se nudi taj dan, za mene bilo, on može sve. Znaš. I ovaj mali Mile, ima bar konobar, čak i mislim jedan da se zvao Mile konobar, tako da su me gotivili i jeo sam, top je bilo. A jesi bio mali Mile, baš zato što si bio mali ili si bio baš visok? Pa vidi, ja sam uvijek bio mali. Tako da je i ostalo to mali Mile, ovaj, dok posle kad su me ljudi videli, pa više nije mali Mile. Ali šalim se, nemam pojma koliko sam bio. Uglavnom. Jesi bio više od generacije? Svoje. Pa ajde, možda kao nešto da sam tu bio malo. Posle, ono, znaš, kako sam krenuo da rastem, jesam, da, ali u tim treći, četiri, ne sjećam se stvari. Izvini, prekinuo sam te. I kažem ti, ona se seli za Francusku, ja nisam mogao sam ovaj, da brinem o sebi. Što si dokazao već ranije. I vraćam se za Bosnu, tad je već to smirili sa neviše rata, nema gluposti, drži, ne daj. I tamo u Gljevik, do završetka osnovne škole, i onda je bila raskrsnica gde ćemo, šta ćemo. Zato je bitno, evo sad, ko bude slušao, ima malu decu, posle osnovne škole možete da birate, ne šaljite decu ranije od kuće, to je za njih šok. Jel da? 15. idem u Vršac na probu i tamo su mi kao, nije mali džigljav je kao, koliko nije još odlakavio, bit će od njega može da poraste. Još kad su videli, ono, kad su mi rekli kolika je familija, daj ga ovamo. Tako da sam ja u Vršcu 99. U Vršac do 2002. odatle zapalio, pobjegao i onda već poznato može da se nađe na Google sve ostalo. Da. Ali da li si tad već igrao sa Darkom Iličićem u Vršcu? Da, si ga tad upoznao? Mi smo isti dan, znaš, to je ona taksi priča. E, slušaj. Isti dan smo došli u Vršcu. Bukvalno, da. Tako se nešto namestilo da smo ja i on došli. Da, i on bio neki, nešto, reprezentacija, nemam pojma, uglavnom kasnio je. I isti dan smo se doselili. Kakav je bio Darko? Bila dobra generacija nešto? Bilo je talentovno? Imali smo mi tu talentovnu generaciju, ali opet ti gore što su vodili tu prvu ekipu i što su malo razmišljali sebično. To jest, usko su razmišljali i kratko. To je najgore, znaš, kad si imaš usko razmišljanje i još pri tome kratko. Tako da su one gledali tu, dovlačili su one neke tipove sa strane da igraju, a nas su šikanirali. Tako da bukvalno iz te generacije prvi tim je video samo Darko. Da je nešto dobio neku šansu, ovo je bilo idi tamo, pozajmica ili nisi dovoljno talentovan i tako. Za FMP, što bih ja rekao, to jest FMP, ti si rekao baš zanimljivu stvar. U tom trenutku si jako voleo taj klub, ali kasnije si shvatio da ne mora da bude samo ljubav, može da bude i interes. Za koji? Za FMP.
Rekao si mi da, negde, ne remeni, nego si rekao negde da ti je značio taj klub, da si se osjećao blisko. Ne, to je bilo za Hemofarm. A za Hemofarm, da? Da, nisi ovaj... Nisam dobro čuo. Nisi izvijek. Razumeo priču. Ovaj, Hemofarm, ja smo, mi smo klinci tad bili. Mm-hmm. I nama je, znaš, ne znam da se sjećaš one hemijske škole u Vršcu, kako to izgledalo. Ne. Či bukvalno mala ona školska salica i kao što je bilo pre, ovaj, obavezno si da dođeš na utakmice prvog tima. Mm-hmm. I nekako kad si klinac, ti se, aj kažeš, zbliži, zavoliš tu i grad i ekipu i sve, drži, ne daj. Pozdrav za Vršac, lep grad, imam tamo neke prijatelje, baš je lep grad. Fantastičan, sad je ovaj, još lepši. Mm-hmm. Ovaj, i idealna sredina za klince, mislim to, srednje škole za odrastanje, savršeno, mi smo proveli tamo ovaj, 3 godine... To takvih anegdota, priča, gluposti, šta smo mi sve radili, to je, nadam se da ugostit ću nekog, pa će ovaj sve da izbaci ovaj, u eter. Ali, kaži ti, mala sredina je mnogo bitna i za odrastanje i Beograd te pojede, Beograd je veliki, tako da su, ako da. Mogu, opet, ja opet nekako, znaš, da posavetujem. Da, sad, razumem, to želiš, to sam shvatio je, da želiš. Mala sredina je mnogo, ovaj, bitna za i dobra za odrastanje. A, jesi se možda hranio kod Zokija pekara u pekari Hermes Plus? Da li je tad bila? U centru? Ne, nije to bilo. Ona se otvorila, ja mislim, kad sam ja otišao. Mm-hmm. Mi smo se hranili i ovaj, prvo smo bili u hotelu JAT. Znaš, ova pilotska ova akademija. Da, ali ne znam da je taj hotel. To je kad kreneš. Sad ne znam kako se zovu tamo, zaboravio sam sva ta mjesta iza Vršca, iza Vršačkog brega. Mm-hmm. Ovaj, ima, tamo imaš i ovaj pistu, imaš sve, znaš, i tu su, ja mislim, to i funkcioniše i dan danas. Mm-hmm. Mislim, možda čak i jedina škola u Srbiji za pilot. Moguće, za da, moguće, to ne znam. Uglavnom, tu su nas smestili dok nisu provalili da... Mnogo jedete. Da mnogo koštamo i onda su nas izbacili. Pa ti ne možeš da veriš, pa evo... Neće se ljutiti, ali bilo je tako. U sobi, i to bili smo ovaj, sami u sobi. Znači, si dovedeš klinca 15 godina sam u sobi. Znači, nema cimera i jedeš šta god želiš. Pa kod Darka smo pronalazili ono po 3 pice ubuđale u nekim ladicama. On je to poručio, on je pojao gurno tamo i zaboravio. To je bilo ono, havarija. I onda su vidjeli stavljeni na računicu ovaj, skupo. I onda su nas gurnuli, da, gurnuli su u neki internet, opremili su ovaj za nas. To je tek ozbiljna priča. Da. Da. Da, Vršac je super. Ovaj, da, pomenuo sam Zokija, mog prijatelja. Ovde mogu, znaš, kao, znaš, onda sad ti možeš da kažeš u podcastu, principu, sve stvari. Pristojne, uljudne. I to sam teo ti kažem. Ti ne želiš da ideš u, to je nekako i moja ideja, u broj klikova, nego želiš da nešto ljudi čuju i nauče. A to je, Mile, dug put. To ti je ono što smo pričali za naslove. I to je možda pitanje koje ćeš... Pa znaš, pazi, će se vidi. Ono ja sam krenuo sa idejom da ispričamo priču šta smo prošli, mm-hmm, i da pomognemo tim roditeljima koji hoće guraju decu da budu, mm-hmm, sportisti, da uspeju, mm-hmm, da se naplate kako god, mm-hmm, da im približimo koliko je to u stvari komplikovano, koliko je zahtevno, koliko odricanja treba, kakvih problema, gluposti, na šta sve možda naletiš od trenera, agenata, mm-hmm, navijača, iz kluba, direktora, predsednika. Znaš, mnogo je ljudi u tom momentu kad si ti zelen, ne znaš ništa, mm-hmm, i oni ti naravno sve to lepo upakuju, znaš, onako, i ostave trešnicu od ozgore da to bude savršeno. Tako da je moja ideja bila da kažemo, edukujem ih. Mislim, mi ćemo ispričamo. Da li će to oni će da čuju, da li će da prihvate, će reći, evo i pričaju gluposti. Lupetaju, ali to je ono što smo mi prošli, što su moji gosti prošli, mm-hmm, zajedno, kako god, neko je uspeo više, neko manje. Da li možeš da mi objasniš, pomenuo si i to, problem
situaciju u kojoj sportisti, pogotovo košarkaši, ne žele više da razgovaraju sa novinarima. Da, mogu. To smo pričali o tome i pričao sam, ja mislim, i kod mene. Postoji problem ovih novinara koji jure ovaj click rate, kako se već to zvanično kaže, jer je njima bitan taj naslov i glupost koju oni u naslovu, pretežno je to naslov je najproblematičniji, i onda posle, znaš, oni provuku i dole neko, manje više. I to se dešavalo i dok sam ja bio ovde, a kako vidim, dešavaće se i u buduće, ovaj, jer, evo, ako gledamo košarku, ja ti mogu nabrojim na prste ljude koji ti neće okrenuti priču i neće ti stavljati glupe naslove da bi ti kliknuo tamo da pročitaš. Na jednu ovih mojih pet. I može da ostane još poprilično prostora. Da, u takvom vremenu živimo, svima je bitno da, da se što više klikće. O, jer oni tako prodaju, znaš kako ti ide, proda se taj marketinjski prostor i onda se dođe sponzor i drži ne da je. S tim se mi borimo i pričao sam i opet ću reći, to je problem ljudi. Zato, ja, zato ne volim kad si rekao novinar, znaš. Nisam ja rekao, ti si, ja sam rekao podcaster. Dobro, da, upravo si. Ali ovaj, zato ne volim kad mi da kaže novinar, ne, nisam, prvo nisam ni završio te znaš, bi bio novinar, ti možeš prođeš školovanje, šta već, kako to, koliko godina ide. Ovaj, ovo ti je kafanska priča kod mene, sednemo, ispričamo se, najopuštenije, možemo i da psujemo, nećemo nikog da ovaj, pocenjujemo, vređamo, ali psovka je ovaj, nekad čak i dobrodošla da, ovaj, da to da efikasno dočara kako izgledalo, ali ovaj, da, imamo problem sa tim i ne znam kako će se, da li će se ovaj, ikad promeniti. Da, to je, to je, a znaš, gledaj Mile, znaš šta tu ima? Tu je sad, ti, tebi će doći, zato što te znaju, ne doživljavaju te kao... Pa pazi, ajde ovako, sad kad sam pričao, oni znaju da ja neću zloupotrebiti ništa. Da. Oni su svesni toga. Mene ne zanima, znaš nikak tu sve tema može da se otvori da, da, ako da, ja razum, hoću to razum, da razum. Zloupotrebim. Znam ja mnogo nekih priča koje nisu za kamere, ali nema potrebe, daj da ispričamo nešto. Kako se izdešavalo, šta se izdešavalo, da olakšamo tim ljudima koji imaju, ovaj, koji jure neke svoje snove, da im bude lakše, da znaju šta da, da očekuju. I naravno, tu naravno imaš tih nekih tonu anegdota što ljudi žele da čuju, što je zanimljivo, pa čak i meni, koji sam načuo, pa bi voleo da mi on lično to ispriča da... Ali gledaj... Samo da nas ipam, pošto... Aha, aha, ajde, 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 ajde. Viš ti, vidiš? A, kod si mene primetio? Nema, kod mene mi osuši nam se usta, padam u nesvest, ali ne, ne prekidam. Ne, krenuli smo, e, hvala ti. A, e, hvala ti. Ne, ne, super, odlično. Ali, Mile, tu sad, na primer, mogu da ti kažem dve stvari, kada već pričamo o tome. Ja, na primer, ne dajem intervjue, osim ako mi ne kaže neko sa TV-a, to je treba, može u interesu se kuće, ovo, ono, ili tako dalje. Ili ako nije neko blizak prijatelj to. A s druge strane, ti imaš sada, zbog te situacije, imaš da, na primer, neki igrači neće da daju nikome od novinara intervju, znaš? Zbog toga što je neko zloupotrebio. Znaš, ta generalizacija malo je nezgodna, ali ja mogu kažem, eto i ja isto prisustvujem tome i ja sam... Vidi, ne znam kako je u fudbalu, ti si, ajde kažem, to je tvoja branša, što bi se reklo, ti si u tom svetu. Imamo priliku da dođu ljudi ovde za reprezentaciju i da nema nijedne priče sa njim. A onda odeš na to kao njihovo takmičenje, da ne imenujem, o kom se takmičenju radi, i on ga dočeka tamo kod najrođenijeg brata. I sve može. Jer je, znaš, to je, tamo je biznis, a ovde je on i na, na dobrovoljnoj bazi. Da, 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 shvatim, shvatim. Gde je taj odnos sa medijima bio
tvojoj karijeri najbolje definisan? Da li je to Amerika ili Španija? Duško Savanović je pričao da u Španiji ti si imao svoj dan kad treba da odeš i onda te puste i tako dalje. Gde se to tebi najviše dopalo? Pazi, ja sam totalno, gde god sam bio preko, ja sam bio totalno nebitan lik, tako da ja tih Savan je napravio onako bolju karijeru, pa je bio bitan, pa su ga verovatno zvali. Mene niko nije zvao nigde. Šalim se, dobiješ ti ove konferencije, ali ono, uvek je njima zanimljiv lokalni igrač. Mm-hmm. Lakše komunikacija, lakše sve. Ja nisam imao, ja sam u Americi ono, par puta. Pazi, što, taj NBA je vrhunska organizovana firma, biznis, to je biznis. Vi kao novinari dođete na trening, imate, puste vas, bar je bilo u moje vreme kad sam bio, puste vas poslednjih 5 minuta treninga. Znači uđete i slikate šta imate i imate još 15 minuta da nekog nahvatate za priču. Znači oni su obavezni tih 15 minuta, superstar bio, ne bio, obavezni su svi za tih 15 minuta da vam kažu šta koga zanima. I to je to. Tako funkcioniše tamo. Da, ja sam funkcionisalo bar. Ja sam bio zaprepašćen. Bio sam na 2 All-Star vikenda, ti možda uđeš u slačionicu. Tako je. Znači, to nisam... To je posle utakmice, da. Da, da, da. Da, ovo ti pričamo o treningu. Da, posle da, da. Utakmice, naravno, kako se zove... Tad ja to u Evropi tad nije bilo, kad sam ja bio. Znači, to je za mene bilo čudo. Pa i, pazi, mnogo stvari sam ja tamo doživio da se iznenadio na ko, wow. Naprimjer? Pazi, evo kako funkcioniš. Pa evo, lupam, kad uđu novinari posle utakmice. Da. Znači, mi završimo, a oni ulaze i pre utakmice. Da, imaju. Ne znam da li si prisutan. Yes. Znači, mi opet imamo, ulaziš, sprema se ko kako se sprema i u nekom momentu ulaze novinari. Pre utakmice, znaš, bla, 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 tu neke kratke, yes, uglavnom neke kratke priče. I oni izlaze, ulaze i Baja kaže, momci, ajde, izvolite, izađite. Oni sve lepo se pokupe, izlaze, nema to kao, možeš još jedno pitanje. Mm-hmm. Posle utakmice završimo sastanak, opet taj glavni za medije, momci, izvolite, i onda oni uđu, savati u kome šta zanima. Ali pazi, imaš i tamo, dešavalo se, isto je, ja mislim čak za Kida, da je bilo neka, pošto on imao one aferice, ono, mm-hmm, žena vama tamo, mm-hmm, drži, ne daj. I nega su ne provukli kroz novine i onom dečku što je za medije, sačekaj da ja završim. I onda se on lepo spakuje, završi se i imaš, kod nas je bar bilo 2 vrata, znaš. Mm-hmm. I on ih pusti na jedno, izađe na druga i ćao. Da li ti je ostao neki suvenir iz NBA? Jeste, imam 2 šorca. To je sve što imam. Stvarno? Da. Sad baš ono kao, dres, daj dres, nemam. Bukvalno nemam. Možda imam jedan iza nekog arapskog sveta, nemam pojma. Stvarno, ali, sve, da, svoje dresove nisi. Nemam, nemam ništa. A koji broj patika nosiš? Pa to je 17. To je 51. I kako ti je da se snađeš za obuću? Katastrofa. Katastrofa. Bukvalno katastrofa, to ovdje kod nas. Ja svratak, znaš, inače ovako malo i garderobu kad kupujem, svrata, pitam ili ima broj, on, samo se ne ulazim u rad. Tako da je, bukvalno online je sve, ne, nažalost, da, ovdje je to kod nas. Kuburim sa svim, kuburim sa štokovima, sa vratima, sa krevetima, sa... Mislim, meni to deluje simpatično, tebi verovatno nije uvek. Pa, to, ja bih volio da mogu da se oblačim na dečijem, znaš kako bi se ja oblačio, kad bi ja, ali pošto ne mogu i onda je, ono, gulim par godina isto dok ne nađem sledeće. Da, kao Mile vidi u istim patikama već mjesec dana, on čovjek ne može da nađe. Čuj, mjesec dana, da, to se meri godinom. Da, da. Pa nisam, pa vidi, druga, ti nosiš 38, to meni ćerka nosi sad. Dobro, hladiš da si me uporedio, ali dobro. Što ti kažem da smo mi nogati ove. Da, da. Hteo sam da te pitam, jedna od tih stvari koje si rekao, dotako si je reprezentacija. Ljudi su nekako uvek, pogotovo u Srbiji, za košarkašku reprezentaciju, čini mi se više vezani nego za neke druge. Reprezentacije u drugim sportovima, ili bolje da kažem, za košarkašku, vaterpolo, odbojkaško su više vezani, nekako emotivniji su, možda zbog uspeha. Ti si dotakao i tu reprezentaciju
išao si sa reprezentacijom, sad si, neću te pitati ništa loše. Slobodno, ja si rekao, došli smo da pričamo, nismo došli da preskačemo. Je li bila neka neprijatna situacija? U reprezentaciji? Kako misliš, da? Pa za tebe, ono... Pa bili neprijatno kad te... Na jure tamo kaže, vidio danas razguli, ne trebaš na više, to je ono neprijatno. Kako si reagovao? Pa ti se trudiš kao, znaš, da to podneseš muški, nije ti sve. Nije ti sve, no kad znaš da je ostalo ono, još i, znaš, ono, dvojica i ti si taj koji kupi stvari da kući. Da, loš osjećaj, to loš. Pa, pazi, nije to da se desilo jednom, desilo se više puta, tako da je... Desilo, ja da znam, dva puta ti se desilo, ali ovo nije ni bitno. Da, nije lako, da. Mislim, aj kaži, ako neka neprijatna, to je. Da, na to sam mislio, baš sam mislio na to. To je ono, znaš, mnogo ti teško pati. Koliko god ti pokušao da budeš džekra, kao nije ništa, ono, čak, znaš, ono, i knedla u grlu, pa možda i zapakao bi, i ne bi. Znaš, ako zapakneš, onda si cava, kao, znaš, nije okej, okay, a treba to podneseš muški, i ono, kao, izgrliš se sa svima, muci, vidimo se srećno. Bio si na evropskom, je li tako? Svetskom. Na svetskom, izvini. A i kako je, nismo prošli dobro na tom. Nismo, da. Na tom svetskom. Ali ajde da te ne pitam za to, hoću da te pitam za univerzijadu sa Vladom Đurovićem. Da. Što se smeješ? Vidite, takva avantura bila, ljudi. Ja ne znam da ti sama nešto priča. Bolje mi ispričati. Ne, nije sporno ispričati, nego ne znam ti je išta rekao. Nije mi rekao. To je takva, takva avantura, takav cirkus. Ali bazi, dobro je bilo, mi smo to osvojili. Da. Vi ste putovali prvo... To je bio bosače, ti ne možda... Prvo, ja ne znam kako je došlo da mi uopšte učestvujemo u tome. To ne je ono... Tad je bilo da su potkazivali svi, niko nije hteo... Ne znam šta je bilo situacija i došao je pao izbor da Železnik kao ekipa učestvuje na tome. Mi smo bili na priprema, ono, znaš, kad pogotovo tad u to vreme, odvedu te mjesec dana, gore trčiš po livadama, bukvalno ovo sad su ovi nebodere, mi smo tu trčali. Skoro sam bio i ono kao vidio ovo sad, a mi ovdje razvlačili dužine, ono po 100 metara sprinta, ovo je sad digao 15 protova. I bili smo gore i samo su ono rekli, momci, još par dana smo ovde, pakujemo se, idemo na Univerzijadu Koreja. I kao šta, kako? Pridruži nam se Malina iz Čačka i Bralović, isto dečko iz Čačka. I mi to nešto upakujemo se sve. Majko mila puta. Mi smo išli iz Beograda za London. U Londone, pazite, koja je to konekcija, ne znam, da li je to najjeftinije, šta je to bilo, pojma ne. Mi smo u Londonu bili dva dana. Nemoj da pričaš. Smo sleteli, ceo dan, sutri dan, ceo dan i ja mislim tek sljedeće jutro smo putovali. I pošto ti iz fudbala, bar ja sam ti tako kategorisao, nemoj da se ljutiš, i naletimo u hotelu na Jimmy Floyd Hasselbank. Bravo. Na njega, da li je bio DSI, moguće u Londonu. Ekipa iz Chelsea, da. Bravo. I naletimo, znaš ona rotirajuća vrata, mi tamo, on je ovamo i tu drži, ne daju mi, on ne bi ni provalio. I ovi momci provale ko su, šta su, i sad, ajde, nije bilo telefona, nema slike, nema ništa. I da uzmu autogram. Nema ni hemijsku, ni papir. Vule Mandić uleti na recepciju. I sećam se. Uzeo je neki onaj note sa ovoliki papirčići. I hemijsko je, ja mu nešto nažvrljao i vratio mu. I ovako gleda, brate, pa kom ja sad u Beogradu da kažem da je ovaj Hasselbank popisao, kao vidim, molim te, kao našta, ali to onaj, znaš ono, švakopis. I tu smo, mi smo išprtali London, BC, raspali se, šetali, avion, London, Hong Kong. 12 sati leta. Pri tome kupili nam ono, coach, ona se, pokočili se. Znači, ako se dobro sećam, 4-4, ili 3-4, znaš ono sedište vam tamo.
i stave mene, Mladena Pantića, ako se sećaš, dečko igra s nama u Železniku, igra i dalje za ovaj borac. Ne borac, to je iz Čačka, a druga ekipa. U taj red, u sredinu, sa neki brdo Kinez. Mislim, Hong Kong, Kinez, šta je već, to je to. Pri tome, znaš, i ono središte, ko ovo sad vizer i ovo da se nagura, kako što više da stane, a pri tome ne možemo, znači fizički ne možemo da uđemo u središte. Šta ćemo, šta da radimo, sad zovemo stjuardese, možemo menjamo negde za neki exit, naravno exit ne da niko je stilu, 12 sati ne da se menja. I oni kao, vidi, sedite tu, da poletimo pa ćemo vidjeti šta ćemo. Znači, bukvalno mi smo u nekom polustavu, pošto ne možeš da sedneš, ne mogu gde s nogama. Znači, to su, znaš, ja tada u tom momentu lupam 12, ovaj 2-8, veliki ljudi, znaš. Mi smo u nekom polustavu tu nešto dok nismo poleteli, kad smo se poleteli, i odvežemo se i sednemo na onaj stjuardese, znaš, ono, kod Kenjare što sede. 12 sati. Pri tome, ono, sediš na nekoj plastici, ti... To je toliko neudobno i vežu te, znaš, ono, drugačije se i veže sve. Pri tome tu WC. Možete zamisliti koji prolaze, non-stop. Koji to promet bio. Da, da, da. Oni izluče one kutije, znaš, ide hrana, ide... Haos. Hong Kong, sletimo, izađemo napolje, vlaga 98%. Tad prvi put sam vidio vlagu, ono kao 90%. Ne možete nam, ono, mokri. Hotel neki smešte kao ima obrok. Si bio tamo? Nisam bio tamo. Bio sam u tom delu sveta Kina. Pa, isto je to. I daj nam onaj Šveđanin kao sto da jedemo. I sad mi došli onako sad, nemam predstavu šta je, ali pitao mi mirisi su drugačiji, sve. Seća se da sam podigao neku šerpu. Kokoška me ovako pogledala i bila je samo sam zatvorio, ako vidi, nećeš ništa da pojedeš neku lubenicu u nas i pogledamo preko puta McDonald's. Samo smo čekali ovaj da nam Đura kaže, slobodni ste i svi u McDonald's na obrok. I tu smo nešto isto glavinjali po tom Hong Kongu, ja mislim, taj ceo dan, sutra avion, iz Hong Konga i letimo i kao, to je to blizu i mi slećemo negdje. Znaš, ono kad sletiš, odmah se odkopčavaš. I ovi kao, ne, sedi, kao, nismo još stigli. Kako sletujemo, ne, kao, sad smo u Tajpeju. Ono, usputno da pokupimo. I odatle u Seul, iz Seula isto nekim busom, Bože, sačuvaj, ne znam koliko sati je do tog, ne znam kako se zove, Daegu, tako nešto. I onda teka avantura, mi smo stigli. Stigli smo negdje oko 4-5. U to selo, utakmica u 2. Da, vi ste došli 10 sati pred utakmicu. Ti ne možeš da veraš. I pobedili ste tu utakmicu. I pri tome izlazi, ja mislim, čak da izlazi ekipa Tajpeja na 180 svi. Joj. Čekaj su oni rastrčali. Mi iz aviona, mi ne znam gde se nalazimo. Jedva smo i dobili nešto, ne znam nikako. I uzeli ste zlato tu. Ma uzeli smo, da, taj put i sve to tamo, ta organizacija, to. Čak je bio, joj, sad kad si uredio zlato. Ima neki provlačili su ga ovde kroz novine da je neke malverizacije pravio. Zaboravio se kako se zove. Naš čovjek? Da, bre. Tad nam je obećao neku premiju, još nam nije dao. Ne mogu sve setim da imena, bavio se tim nekim... Skoro su ga, ja mislim, smandrljali negde da su ga pritvorili. Ne znam o kome se radi. Dobro, nije ni bilo. Ne mogu da setim imena, ali je bio sad u prošle godine negde na vestima. Obično mi, hajde, došao si tu. On je bio nešto iz saveza. Ne, neka funkcija, Bože, i glava je ovako čudna isto. To nam obećava neke premije, nešto. Mislim, to nam je sledovalo, trebalo smo dobijemo kao premice, te neke, to je bilo 5000 dolara na ekipu da podijelimo. Da, da, da. A svoje smo zlato, kao, to je sve super. E, show, vidite, show. A, dobro, to je, to smo mi. Zato ovako dobro i funkcionišno.
Gledam malo i ovde nešto što bi još mogao da te pitam. Koliko imaš kilo? Da, ne, nisam to hteo da te pitam. Trenirate i Kari Pešić i Vlade Đurović. Tako je. Obojica su ti bila gosti u podcastu. Jako su zanimljivi kao osobe. Mislim, nije meni da pričam kakvi su kao treneri ljudi napravili karijere, ne zna ko ne zna za njih. Ali, kaži mi, da li ima nešto što nisi hteo da ih pitaš? Što si sakrio da ih pitaš? Da li ima neka takva situacija? Da li ti štediš svoje gosti? Ima naravno pitanja koje nisu za kameru. Znači, mnogo mi stvari tu, bar ja, pogotovo sad kad si njih dvojicu spomenuo, znam neke stvari koje... Nije ni vremeni. Mislim, nije moje da se ja time bavim. Ali ima svašta nešto tu što... Lupam, sad da je meni bitno da ja pravim tu žutu štampu, ali vidi, prvo ispoštovali su me, došli su, pričamo priče zdrave, ne potrebe pričamo o glupostima, ali... Svi smo mi prošli kroz neke gluposti, nešto nam se loše izdešavalo u životu, u karijeri, kako god. Ali, kažete, i meni nije cilj da pravim žutu štampu i... Pričao mi Vlade Đurović kako je pravio, kako je imao trik. Mislim, on je stvarno meni jako zanimljiv i jako ga poštujem. Naravno, svaku koji je napravio uspeh, ali nekako njega znam malo... Vidi, ja poštujem i ovi što nisu napravili uspeh, isto. Okej, ali saglasan sam, razumem. Ali... Pričao mi je jednu stvar, anegdotu, kaže kako je, na primjer, motivisao ekipu. Dođe, na primjer, okupljaju se u, ne znam, 6 za utakmicu, a on dođe u 5 do 6 i baci novčić, znaš, dole na pod i uđe u 6 i kao s ekipom, onda kaže, danas nam je bitna utakmica, moramo sve, znam, težak je protivnik, dobro smo se spremali, moramo malo da imamo i sreće, ali ajde da vidi novčić. Pa ovo je sreća, mi dobijamo danas 100%. Ne znam za te, ne znam za te, za tu vrstu. Kod nas je to, on je nama druge fore prosipao. On je imao kao izvučati nekog igrača koje trebaš. Kako on tebi da koš? Pa on ne zna ovo, pa on ne zna ovo, pa znaš, ti ovo, ti... I on tako to, znaš, uporedi. I onda je to... Aj, palilo, ne palilo, ali to je ta motivacija. On ti on izbroji tačno koliko ko treba poena da da. Stvarno? Da. Evo, lupam. Ti ja sad danas daš 20, ovaj će da 18, ovaj će da 10, ti možda daš 2. I ja kao, pa kako? Ti 2, to su te priče. I onda on tako skupi određen broj koliko nam treba za pobedu. Ovo ako da, mi pobeđujemo. To znam šta. I ti veruješ u to, ali tako? Počinješ da veruješ u to. Vidi, sad ne znam da li veruješ, ali imaš neki plan koji kako ti u stvari, aj, ta motivacija, ti u stvari izađeš, pridržavaš onog plana što si vežbao, kako nešto braniš i kako napadaš. Sad to, kako će on motivisati... A neka Karijeva taktika, princip te vrste, da li on ima nešto slično? Nije. On ti je baš ono profi tip. Profi tip, kod njega ti je sve to, šta smo se dogovorili, to radimo, tih nekih motivacija, no ne, bar ne sećam se, ne mogu sada. Za Đuru mi je ovo simpatično bilo, jer ti on izbroji koliko ko treba da poena. I on kao, možeš ti daš... 2 poena, jer ti gledaš kao da se jebao 2 poena, kao naravno da ću da, i to, kao... Mislim da brineš malo zbog velikog broja stranaca u klubovima. Da. Nije dobro zbog, pre svega za mlade momke koji treba negde kao da se izbore za neko mesto. Kako ti se izboriš za mesto, dovedeš ljude, platiš ih po 1-2 milion, nebitno, 500 hiljada. A ovaj mali sedi tu i čekića.
pri tome gubi se, ja bar mislim, i ubeđen sam, ne mislim, doživeo sam to, ti mladi momci koji uđu u prvi tim, ali iz priče vidim da je i dalje tako, to se odradi zagrevanje i oni sednu sa strane, ovi igraju, vežbaju. Šta je on taj dan uradio? Ništa. Došao je tu, preznojio se, onda se verovatno ohladio, što bi se reklo, u skirčmu se uhvatilo inje i izgubio je trening. Bolje da ide tamo sa svojim generacijom. Ja znam da je njima, vidim, i to je razumijem, njima je potreban broj igrača na treningu. Jer on ne zna da li će ovaj se prijaviti sa povredom, da li će doći umeđu vremena, da li će se neko povrediti, šta će se desiti na treningu. Zato oni te klince i vuku da popunjavaju broj. Ali to nije dobro za njih. Jer u većini slučajeva, u 90% slučajeva, on nema ulogu na tom treningu. Ti dalje treniraš? Jedan dan, kad smo se dogovarali za razgovor, bio sam... Tako je, evo sad sam strenirio, da ne vidiš da sam... Pa nešto, da krupnije deluješ, moram ti reći. Pa, baš si... Rešio sam. A čime se baviš još? Ima li još neke stvari kao hobi? Da li ima bilijar, ne znam da li igraš i dalje? Bilijar ne igram, da, to je taj bilo. Kažete, ja sam onako tip koji me ono, nešto me uhvati pa me vozi jedno vreme. I onda poslije kad se zasjetim, okrenem se na drugu stranu, tako da... Nemam pojma. Poker, da, to sam, poker sam, ajde kažemo, volim, da. Ajde, nije hobi, ali volim, da. Imam neku ekipu sa kojom jednom nedeljno se sastajemo. Pa sad, ali vidi, sad sam ušao u toliko u obaveze da i ne postizavam. Pa vidi, znaš i sam. Znaš i sad smo medijske ličnosti i ne možemo da stignemo. Šalim se, ne, poker, stvarno volim koliko god moje kritikovali, nekako to mi je nadmetanje više nego kocka, znaš. Da, baš sam, sticam okolnosti, Dragan će me razumeti, a možda i vas dvojica, izađe mi negde na nekoj društvenoj mreži, Harvey Specter, tako zove, iz Suits, znaš, to je serija neka, i on kaže, ja kad igram poker, ja ne igram protiv šansi da dobijem ili izgubim, ja igram protiv čoveka. Tako je. Znaš, kao njega čitam. Tako je, da, pa to je to. To je to, čitaš njegove poteze. Hajde, šah ti je ono, čitaš poteze, znaš, moraš predvidiš šta će on, ako ti ovo, šta će on. Ali ovdje ti je, čitaš čoveka, čitaš mu reakcije, mimike, znaš, u tom momentu kako će da odreaguje, da li će proguta knedlu, znaš, to je, uglavnom, hajde, kako bi to nazvali, ali čitaš protivnika. I to mi je nekako to nadmetne, pa ti ne možeš da veriš. Ti ne možeš da veriš kakvi tu sve scena ima, znaš, to je... Pa to je plakanje. Čekaj, tebi je lakše, ti si mnogo visok, ti možda vidiš tamo, ono, karte. A nije, ja sam taj tip, ja sam, kad... Ja više volim da zalegnem ispod stola, nekako mi, znaš, to što sam veliki, pa... obično ja volim da se šćućurim negde, da sam neprimetan. Da, nije ti lako da se sakriješ, da budeš neprimetan. Vidi, dok sam za stolom, sve je okej, niko to ne. Onda kad ustanem, vidi koliko čovjek. Tako da, ima i tu jedna anegdota kad sam došao u Vršac. U tu neku menzu tamo gde smo jeli. Isto seli, to je baš kum moj voli da ispriča. Seli smo... Stolovi, znaš, sve je krenula klopa i oni su kako ono ko dolazi i seda. I kaže, ja vidim, momak sedi za stolom, normalno, ono, znaš, sve je tu. I on kao, okej, novi dečko stigao. I on kako je seo, kaže, ja pogledam, a on sto drži na kolenima. Pošto ja ovako, znaš, ono, sto je 80, nemam pojma koliko je, ja kad ovako dignem, dignem sto na kolena. Ja kaže, vidi, ja koliko je krak, znaš, ono, te kad ustaneš, vidiš da sam, Da, razumem. Što bi se rekla, u nogama mi je sve. Je li ti krivo zbog... Mislim, da li ti je krivo? Sigurno ti je krivo. Koliko ti je povreda ta... Pa vidi, ajde kažem... Baš to se pominje u nekoliko... Ti si dugo godina imao tu... Da, da, to je baš onako... Ali to je... Gde si... U NBA-u se povredio? Oštetilo me. Da se ne izražavam drugačije. Da. Gde si povredio? Je, povredio se u... Razvojnoj ligi. Da. Da.
I to mi je isto teško palo. To je, ja nisam mogu pomirim s tim da ja idem u tu razvojnu ligu. To je stvarno? Tako mi je teško palo. To je katastrofa. Znači, kad nešto ne želiš, a oni te forsiraju, da, to je užas bio. I zanimljivo isto, to, povredio sam se tad kad je Novak Đoković osvojio prvi Miami. Sad, ako neko to googla, taj dan sam doživio povredu. Ja znam da sam ono u sobi, ležim, plačem od bolova, a on diže trofej kao, a u stvari ovamo sam postao invalid taj dan. Tako da, poprilično, da. Upropastilo mi karijeru. I s bolovima si igrao godinama, tako? I to ti pa, vidi, to je neka luda priča. Ja sam naleteo, stao sam nekom dečku na polu kontri. Sam mu naskočio mu na nogu i ono, bukvalno čuje se ono. Znaš kao čuje se pap, čuo sam to pap. Iako sam ja imao i bandaže i sve drže, ne daj. I kad se vratio, pazio, ja sam bio u toj razvojnoj ligi i oni su kao, to je obična distorzija, ako, slagaći to je, ako je nedelja se, jel tako, igra finale, oni kao u petak imamo sljedeću, kao bit će spremna za petak. Eko, ljudi, ja ne mogu, znaš, je, plačem od bolova, a ne, kao, to je sve, okej, okay, super. I oni jave New Jersey-u, necima, kao izvrna zgloba, ali kao za petak će biti tako. Ja zovem agenta, čuče, povredio sam se, nije dobro, znaš, vidim reakciju i noga otekla, sve bolovi, ono, nesnosni. Pa kao, znaš, oni su rekli da ćeš biti spreman za petak. Koji crni petak? To je trajalo toliko. Kako se vratio? Ajde, vratio sam se iz Kolorada za New Jersey i došao sam tamo. Pazi, otok je bio do kolena. Ja prste nisam video od otoka. Ima tu i avion, pritisak, sve to, ali to je izgledalo kao crf. Jer sam došao tamo i taj glavni, sad sam ga baš spominjao sa Krletom u emisiji, da je tip Timija, mislim da se zove fizio. Kad me pogledao čovjek, vidi bolje da si doživio otvoren prelom zgloba nego ovo. I to je baš onako, loše su, ajde tako kažemo, loše se možda to i tretiralo i sve te terapije što su rađene, tako da ja sam patriota, vratim se to leto kao sad će za reprezentaciju. Ćopo tamo, mjesec dana. Tako samo sam se još više sam sebe u gurno blato. Tako da je tad krenulo ono poniranje. Ali što kažeš, ajde, bar si neke svoje snove dotakao. Tako je, vidi, sve što sam maštao, tu sam bio. Nije se, kažem, opet. Imaš neki plan za maštanje? Maštaš li nečemu sad? Imam. Ćeš da kažeš? Pa vidi, sad, što tiče se podcasta. Dobro. I, Pa ne znam šta bi ga pitao, znaš, on bi mi to... Evo sad, pazi, ne, imam pitanje za njega, sad ću, samo kad bude mi dozvolio da pitam. Imam stvarno... Nisam očekivao da će ovako sve da se ovo razvije kako se razvilo, ali planiramo sad neke nove stvari i mislim da je ova digitalna budućnost, tako da ću da zagazim u to poprilično jako. Jel me to vozi? Da, to je super. Sad vidi, dok će me voziti, ne znam, ali to su neki planovi što se ovog posla tiče. Naravno, ima tu još planova tonu nekih, ali to je ovo što me sad radi i što... Izvini, samo još jedno pitanje. Ja stalno mi, znaš, rekao si, što se tog posla tiče, imaš nekih drugih poslova. Voliš malo biznis? Preduzetnički sam nastrojen. Da. Pratim sve te, stiže mi na neke konferencije. Tako da, to mi je veoma zanimljivo i od tih ljudi isto može mnogo da se nauči. Znaš, to su ljudi koji su, bar ovo što ja gledam, to je ja preduzetnik, ljudi koji su napravili izvanredne firme od nule iz blata, gde ono niko im nije ono da kao neko pogura, nego su sami zasukali rukave, radili i to je fantastično za čuti. Ima li neko ko ti je posebno tu ostavio utisak?
od... Od tih? Pa vidi, imaš... Ima mnogo dobrih firmi. Mm-hmm. Ima mnogo dobrih firmi, ne znam... Kupujem, prodajem, mm-hmm. tipovi kako su... Da. Znam za tu priču, da. Tako je, pa... Oni su bili u Americi nešto, tako? I ne, u Holandiji. Holandija, pa da, su došli... Bojan je, da. I kaj da probamo. Pazi, imam čas, ono, da sam i upoznao Bojana i sve, mm-hmm. i ono... Družimo se, kažemo, mm-hmm. družimo se. Slobodan, da ga pitam za neke savete. Izvini, on je dobio otkaz, pa je onda krenuo s firmu, nešto tako? E, vidi, on je nešto, kako se zove, uporedo. Aha. On je dobio otkaz tamo, da, bukvalno prvi dan u firmi, da. Već su ga otpustili, ali upored on je radio i radio je, ako sam dobro sećam, oni su ovdje radili 5 godina, on je i dalje radio dok mm-hmm. nije dao sebi za pravo da napusti, da se mm-hmm. posvetio. To je jedan od primjera koji je fantastičan mm-hmm. primjer. Imaš, na primjer, mikroelektronik. Mm-hmm. Ko ne zna. Znaš ti kakva priča? Šta su ti ljudi radili i šta rade sad i šta će tek da rade? I kako su to sve izgradili? To ima jedna anegdota, mogu da ispričam? Naravno, pazite. Pazi, u pitanju je, oni su radili u nekoj maloj kućici, ako sam dobro ukapirao, u Balkanskoj. Mm-hmm. Ne znam koliko kvadrata. I oni su tu lemili šta su već radili, pravili te njihova ta čuda. Njih par, jedan WC. Kaže, večito neko čekao na red. I kad su zidali sad svoju tu firmu veliku, napravio je tip 18 kupata WC-a. I ovaj je došao za kao, što ti normalno kadaš koliko para na keramiku, bre, ima da pukneš. Samo ti radi, kao nema ovdje. Kod nas više niko neće čekati. Tako je, nema čekanja. Da, tako da, ali vrhunska priča, vrhunske stvari ljudi rade, to je ono, prodaju ove male, ta njihove čuda, ta Nasi, Ferrari, to je... Svaka čast. I Srbije. Meni je posebno drago kad je to iz Srbije, znaš, nekako, da li je to... Znaš koliko firmi ima za koji uopšte, ne ističu se ljudi, mm-hmm. i imaš samo firme koje rade samo za izvozne ovdje, mm-hmm. i onda uopšte nemaš potrebe da se reklamiraju, da bilo šta. A... Privlačite nešto u tom smislu, da li bi nešto... A probao sam probao. Ali dobro, vidi, moraš negdje da se olupaš da bi naučio. Mm-hmm. Dok sam igrao još dole u Bahreinu, otvorio sam moj košarkaški sajt, znaš. Znam, čuo sam za to, da. Ja sam imao na platnom spisku 8 ljudi. I ja sam, vidi, smo tako dobre stvari radili, pri tome radili smo bez tih clickbait, mm-hmm. kako se već to izgovara moderno, bez glupih naslova, nećete verovati, foto plus video i to, nego što bili, da su nas čak i NBA prenosio. Naše tekstove su prenosili oni, pa i ovdje Euroliga, ovi šta već. To je stvarno bilo, mnogo sam ponosan na tu priču, naravno, nisam bio tu. Da sam bio tu, verovatno bi se više posvetio, drugačije bi to sve izgledalo, da. To je bio i naravno, niko tu nije prepoznao kvalitet da bi došao da sponzoriše to da ima. Tako da, ja sam posle 2 godine nisam mogao više to da finansiram. Izašli smo iz te priče, pa sam onda probao nešto dole u Bahreinu, isto sam otvorio firmu. Što je veoma teško da stranac otvori firmu dole. Jest. Tako da, tom svetu, da. Uspio sam i to, pa smo i tu nešto pokušali, zeznuli, ali naučili smo. Dobro. Naučili smo kako ne treba. Da, ali to ti iskustvo sigurno će ti pomoći za sljedeću stvar i bit ćeš uspešniji, sigurno. Tako je. Mislim, baš sad malo posle svega toga detaljnije pristupaš mm-hmm. novim projektima. I mislim, košta to sve, ali vrhunsko iskustvo. Dakle, podcast je ono što želiš da razviješ i ukoliko ti se još neka stvar otvori... Pazi sad kako izgleda. Podcast je sad, bit će jedna veoma dobra osnova za sve ovo ostalo što budemo mm-hmm. radili. Mm-hmm. Odlično, bravo. Na to ćemo samo da pokušat ćemo stvari. Da ne bude kao vidi ga ali na to ćemo samo da pokušamo da nadogradimo još mm-hmm. sa strane sve što budemo mogli. Super, samo gazi. Hvala ti što si bio gost. Mogu ja sad da pitam? Naravno da možeš sad, da li će odgovoriti? Pa, pazi.
Malo ću, što ti rekao, neću te štedim sa pitanjem, pa ti vidim. Koje si godište? Da. Bio si u Kataru, ili tako? Yes. Bio si s tim momcima. Yes. I, kad se pojavila se ova priča gluposti. Dobro. Koliko je toga istina? Gledaj, ja mogu ti kažem ono što znam sigurno. Dakle, ta priča o tome šta se desilo se pojavila, mislim, na dan utakmice sa Kamerunom. Mislim da je to bilo to veče pre toga ili na dan utakmice. Ja mogu ti kažem šta je bilo od tog trenutka u reprezentaciji nadalje. Ne znam da li se to desilo ili nije. Koliko ja znam, nije. Ali ono što hoću ti kažem, da li je bilo sukoba u reprezentaciji? Ne. Znači, to je suština svega. Da li je bilo... Ne, nije. Nikada odnos među igračima nije bio... To pričam ti na osnovu onog što igrači pričaju, ne pričam ti, ja nisam, ja sad to malo spavao u hotelu s njima i vidio. Naravno, ali bio si prisutan, znači, tu, vidio si da... Mislim. I nikada odnos među njima nije bio bolji. I to što se desilo nije poremetilo, ta glasina nije poremetila odnose, oni su i dalje imali dobar odnos, i da, svi, pričam ti za čitavu ekipu, i to nije bio problem. Eto, to mogu ti kažem. Evo sad vidi ovako. Stvorila se slika kako se stvorila. Ko je kriv za to? E, to je sad dobro pitanje. Ko je kriv za to? Ti hoćeš verovatno meni da kažeš novinari, a ja tebi hoću da kažem da mislim da su novinari bili samo kanal preko kojeg je sve to otišlo. Ja ne verujem da je neko od novinara to znao ili čuo ili video ili pretpostavio ili naslutio. Pazi. Kogod je to objavio? Ja ne znam ko je objavio prvi, ja to ne znam. Znači, taj je mora bude inteligentniji. U tom momentu da pišeš tako nešto. Kada očekujemo, svi gledamo ih, ono, ej, sad ili nikad. I ti pustiš takvu glupost, da ovde sad ljudi pričaju sve i svašta o momcima koji ne zaslužuju. Apsolutno, ja mislim. Pri to... Reci slobodno. Okej. Okay. Grupa u kojoj je puštena ta glupost. Odakle je to prepisano? Dobro. To je sa WhatsApp grupe. Ta prva informacija koja je po. Dobro. Znači, napisao je čovjek u zajebanci tu poruku. Kako je došlo do njih? Šta je došlo? Ne ulazim. Ali u tom momentu ti kao novinar koji ti god poslao to, kako god si došao, nebitno, ti možeš mu budeš malo inteligentniji, kažeš, ej, nije moment za ovo, ajde. Iako jeste istina, zajebi, utakmica je sutra, danas, kako god, nema potrebe sad da rasturamo i to malo što... Evo, Mile, ja mogu ti odgovorim. Znači, kažem ti, ja ne znam da li se to desilo ili nije, niti ulazim u to, na kraju krajeva, to je privatna stvar nečija. Naravno. I to je jedna stvar. Ja mislim da nije, ali nemam dokaz, kako ti objasnim. Ono što znam, sigurno, na osnovu priče, ne sa jednim, nego sa 10 igrača, to je da odnosi među njima nisu bili problem ni pre, ni posle toga, od kako je, ne znam, u prethodnih godinu ili dve dana, tri, slagaću te sad koji je taj period, nikada ti odnosi nisu bili bolji još od perioda Radomira Antića 2010. Yes. I tako dalje, među njima. Znači, to nije bio problem. Kogod je pričao da su se oni svađali, ovo, ono, to nije. Ja ti pričam šta, znači, nisam bio prisutan, ali ti ovo pričam na osnovu onoga što su mi privatno pričali igrači i tako dalje. E sad, gledaj, ti sad imaš tu drugu stvar. To što ti kažeš. I ja na konferenciji
ti imaš situaciju, na primjer, da je belgijska reprezentacija isto imala istu priču, da su se potukli, ne znam, slagaćete ko, nije ni bitno, Hazard, De Bruyne, ne znam. Sutradan, odmah, Hazard i De Bruyne odmah dolaze na konferenciju i kažu, ljudi, samo ovo ćemo kažem, vidimo se pojavljaju različite stvari, nema toga ništa, to nije istina, mi smo dobri, idemo dalje, tu smo. I ti zatvaraš sve. Sad, ja ti kažem, ti znaš sam, jednostavno je, takvi su odnosi, ima ljudi koji više znaju o situaciji, ima ljudi koji manje znaju. Šta je interes? Moj interes je da ta reprezentacija bude svetski prvak, ako je moguće. I ja ću sve uraditi što ja mislim da treba, da ta reprezentacija bude svetski prvak, jer je to i u mom interesu, i u interesu moje nacije, i u interesu moje zemlje. Svima je dobro, shvataš? A neki put postoje i vreme i mesto kada rešavaš neke stvari. Jasno, i na kraju ti znaš, vi ste u toj grupi, 12 ljudi, stručni štab, ekonomi i ovo ono. Pa i tu dolazi, koliko si puta imao problem u životu? Pazi, imali smo mi situacije dok sam ja bio da je bilo sukoba između igrača. Nije to sporno. Ali to se završi, o tome se ne priča. Ok, to je između nas. Jesmo, imali smo sukob, da potukli smo se, šta god smo uradili, nebitno. I to je to. Ti ne puštaš, pogotovo ne puštaš prepiske iz nekih grupa, ko je šta pisao, šta je uradio. Kapiraš? I u tom momentu, znači ti ako stvarno voliš svoju zemlju i tu reprezentaciju, što budeš malo, stvarno, ne trebaš mnogo pametno za to. Kaže, ej, pusti, ajde, zajebi, ovo nije vreme. Pa posle ćemo, ako već treba, ne treba ni posle, nije uopšte. Ali... Znaš, momci provode toliko vremena zajedno, dobri su prijatelji, kumovi su, šta je već nebitno. Ti u tom periodu puštaš takve gluposti da ono posle... Da li je to zabava za masu, da opet sad tu imaš druge neke stvari, ali... Znaš što, mi sad tu možemo samo da naslučujemo, znači, koji su motivi, šta, kako, ali možemo da imamo odnos prema tome da li je to... Znači, mislim da naš, tvoj, moj razgovor, pogotovo javni, treba da bude u tom smislu da li to tad treba pustiti ili ne treba. Ja mislim da ne bi trebalo. Ne bi trebalo, naravno. Okej, možda sam ja subjektivan. Bio si dole, zato me zanima. Bio si dole, zanima me da li je to stvarno bilo sukoba između njih i to. Ali ja sam čuo s druge strane, momci koji su bili dole, da nije bilo ni najmanje. Koliko ja znam, kažem ti. Ja... Evo, mislim, bio je Dragan dole, mi smo bili dole, bio je Geno. Mi nismo išli u hotel da ih ne bi uznemirili. Znači, kao nosilac prava, gledaj, ti kao nosilac prava, danas možda tražiš od Fudbalskog saveza koji učestvuje na svetskom prvenstvu sve. Možda tražiš igrača ovde, igrača onde, tu, intervju u poluvremenu, pre ulaz, sad su oni sve otvorili, zato što ti mediji ti donose novac. Na kraju krajeva, tebi taj RTS, građani i tako dalje, plaćaju za prava. Ti ta prava plaćaš FIFA, FIFA to prebacuje na saveze. Znači, tu je najveći broj, tu je novac najviše oni zarađuju. Okej, ali od ulaznica ne zarađuješ ti toliko, ti zarađuješ od ovoga. A da bi imao reklamu, ti moraš da budeš u medijima. Da bi bio u medijima, mediji treba da plate to. I ja ti kažem, mi koji smo imali najveća prava od svih, veruj mi, znači, Mile, sad ja pričam o mojoj kući na nekom drugom mediju. Ja ti opet kažem, ima RTS, možda bude mnogo bolje. Ja kažem za tu situaciju gde sam direktno učestvovao, gde smo bili. Mi smo ih kao, kako ti kažem, ovako, evo, ovo, ovako. To je poenta. Da bi dobili... U tom trenutku, posle kad se završi, reci, nije valjalo to, niste dobro radili to, niste radili... Ali opet, sad je to sad druga tema o kojoj možemo sigurno da razgovaramo, ali ti kažem, tamo daj, samo nemoj da ih uznemiravaš, čuvaj ih, neka su tu koliko... Znači da cene oni to, da je, ono, ako pričamo što sad ovde ne pričaju. Ovi će, da. Ne dira ih sad, pusti, treba ljudi razmišljaju o svojim stvarima, u taktici, pripremi, ne ometa ih sad, imaćeš vremena kad je konferencija, koliko dobiješ minuta, pita tu šta treba i to je to, skloni se, pusti ljudi da rade svoj posao, znači da cene, vratit će ti posle kad ti bude trebalo. Ali sad ti imaš drugu stvar, to je ono što si ti pričao isto u jednom razgovoru, s kojim se suočavamo i kao društvo i kao sve.
Ako ti kažeš nešto što misliš da nije dobro, ljudi smatraju da je to direktan napad i ljudi to prihvataju kao, kako bih ti rekao, lično i prihvataju kao ti si protiv njega. Ljudi, ako nešto nije dobro, pa mogu, da li stvarno mislite da je to lično i da li stvarno ja sad treba da ćutim, kao što uglavnom i... Da li stvarno mislite da sad svaka kritika ili upozorenje je lično i protiv tebe, a nije u nekom opštem interesu? Pa onda ajde ćutimo, ni u čemu da ne pričamo nikada. To je to. Pa evo, vidi, ja i ovamo, kažete, i kroz razgovor, pogotovo to je Twitter, to su najveći... Twitter je baš teško. Egomanijacija. Ne znam kako bi to nazvao, te ljude tamo koji to blate i pljuju. Znači, bukvalno, samo ako nešto njima ne odgovara, ako je nešto protiv njihovog kluba, uglavnom se tu sad kače na mene, zato što kao ja sam zvezda i onda svoj. Ma kakve veze? A ti ne možeš da veruješ. Mislim, tom god, na primjer da... Ja, ali sad ovamo, ako uzmem da pregledam, ja mislim, imamo više grobara u podcastu kod mene nego zvezdaša. Ali ne, to je, znaš, oni su mene već zalepili čiji sam ja, šta i onda ne. Ali udaraju. Dok god, jesi ti miran sa sobom? Ne, ne, problem. Šta onda, ljudi će pričati i uvek će pričati ovako ili... Ne, ali ne, što ti kažeš, oni ne žele da čuju druge mišljenje. Da. To je ona fora, ili si s nama ili si protiv. Da. I to je to. I tako se vodi ovde, ja mislim, pola države tako i funkcioniše. Ako nisi uz nas, protiv si, to je to. Umesto, znaš, mi po mom mišljenju sad odosmo daleko, ali ajde... Pa ne, vidi, to je... Po mom mišljenju, zar ne realnost. Treba ti i ja na neki način... Gledaj, ako gledamo sad potpuno ogoljeno i grubo, ti i ja bi trebalo da smo konkurenti, jel' tako? Ti imaš svoj podcast, ja imam svoj podcast, ja želim više pratilaca, ti želiš više pratilaca, na neki način mi smo rivali. Ali zašto da se ne spojimo oko stvari koje su nam interes? A to je, ja hoću da moj podcast bude bolji, ti hoćeš da tvoj bude bolji. Zašto mi to ne probamo da spojimo, shvataš? Ti si na neki način došao kod mene i pričaš o svom podcastu i više će ljudi gledati tvoj podcast, neko će i otići zato što te vide ovde. Meni znači zato što si interesantan, zanimljiv, šta ja sad treba da negiram postojanje, meni si, razumeš šta hoću da ti kažem? A ja tebe razumijem sve, vidi, ja sam za to, ovo što pričamo šta ćemo za u buduće radim, moja zamisa da se udružimo. Pravimo nešto novo, što ovde nema. Juke, napravimo lupam neki podcast, svi zajedno, ajde vidimo. Ti pričaš o futbolu, ja ću pričam o košarci, ja ću pričam o vaterpolu. Da. I komentarišamo. Što to ne bi napravili? Da. Zašto, vidi, u grupi si jači, kapiraš mi? Jeste to. Lakše je, šta god. Ali to kod nas je ono, ej, ne, nemoj njega, on je... U ovoj partiji ovaj je rekao ovo, ovaj je rekao ono i tako živimo ovde, samo od tih abrova, ko je šta, gde je. Čekaj bi, čuče, ako ćemo da crnimo, ima da crnimo koliko hoćeš, ne možemo. Daj bi imamo nešto pametno, korisno da možda sprovedemo u delo, da napravimo nešto novo, zanimljivo. Ne moramo gledamo bre, iste face po ovim televizijama non stop 40 godina. Tajno ubaci nešto novo. Da, saglasan se. Ima tu projekata koji, ali sad ne, znaš, sad je i televizija, znaš, ne bi oni to da podrže, ovako. Tako da je to malo je i ovo ne treba ni da ide na televiziju, ovo treba da se drži svoje forme, treba da bude na ovim ostalim mrežama. Za televiziju treba praviti nešto novo, drugačije. Pa to isto si rekao baš u jednom razgovoru, da ti bi voleo da dođeš na taj nivo, da taj format, da kažeš, ej, neki format koji god želiš, ja to, evo, ovo je za televiziju. Mislim, meni je drago što ti težiš tome da unapređuješ. To mi je baš sjajno. Pa vidi, ako ne juriš nešto, ne stremiš ka boljem, šta je? Sad ću tapkam ceo život na jedno mesto i kao, ej, ovde je baš ekstra i mene to ne zadovoljava. Da, razumem. Idemo, jurimo nešto novo, pravimo. E, to me sad pokreće to kao neko stvaranje. Da. Da sam sad kao u tim nekim zrelim godinama, znaš, kao, pa nešto stvaramo, pravimo. To je mnogo zanimljivo i to je samo pitanje kreacije, koliko ti sad mašti na volju. Pogotovo ovaj digitalni medij, može od gluposti raznih do ozbiljnih tema,
Saglasan sam, potpuno. Sve pivo, da. Saglas. I to je, ne samo za, ne samo za podcaste, ne znam, čak i digitalne medije, nego, na primjer, i taj mikroelektronik i, i ne znam, i ti ljudi koji se bave nekim drugim stvarima. Znaš, mnogo je lepo kad stvaraš, kad napraviš nešto. Kako nije? I vidiš to. I kao, vidi, ovo sam ja. Da. Znači, kao Čkalja kad pravi svoju struju. Kako beše taj film? Kad vrti dole ovaj, u podrumu. Kad aha, aha. To je onako, moja struja, on vrti u krug. Cijel, i kao kad se umori pecnete, kao malo i probudiš se i nastaviš da vrtiš. A to je to, ti stvaraš nešto i onda si, to te vozi onako, što bi rekli mladi, da to te danas vozi i vidi, to je, ako ti ne stvaraš, ako, znaš, ne znam. Ajde, bar nadam se da smo nešto malo stvorili ovim razgovorom, da za nekoga, jesmo, da smo sigurno, malo gurnuli sigurno, nekog, da, nešto. Možda će reći znači, da smo dosadni. Ovo nije sporno, ja uvijek volim ovo. Ja volim i kako bih rekao, dobronamernu kritiku. To je stvarno dobro čuti. Ima toga, ali ono, kad krene tamo da mi je dobro, prijatelju, da, znamo da je sve kako je, ako imaš nešto korisno da kažeš, ok, da, pa naravno, da razmotrim, da vidim naravno, stvarno naravno, da li ima smisla ili ne. Razumem. Tako da je. Imam još jedno pitanje, ako aha, mogu, ne znam, dozvoljavaš. Izbori u Savezu, kako ti gledaš na ovo sve? Malo je škakljivo pitanje, jeste, znaš, ti si ipak javni servis mora. Jeste. Pa u tom smislu, znaš, u tom smislu mi je teško da pričam o tome. Zato što sam, na neki način sam ja, ali ja sebe doživljam i kao deo fudbala, deo reprezentacije, deo saveza. Izvini, uh-huh, jel ti želiš bolje ovom fudbalu ili gore? Znači, jasno se. Svako normalan želi bolje. Opet. Znači, jasno je sve, pa ćemo vidjeti kako će proći. Hvala ti na razgovoru. Hvala ti na svemu. I ono, tu smo, pričamo, želim ti uspeh u podcastu. Hvala. I ono, želim ti da budemo, ako u ovom poslu, da budemo takvi rivali da jedni i drugi činimo boljima. Eto, to mi je... Pa vidi, ali to je opet... I moram to ti je kažem, ono što te motiviše, da, što... I moram ti kažem, ja hoću da, znaš, i malo me i to gura. Ako oni napreduju, hteo bih i ja da napredujem. To je to. Znaš. Znači, ta konkurencija te motiviše za dalje, za bolje. Mm-hmm. Kao i na treningu. Ja imam saigrača, moj saigrač, ali on radi neki detalj bolje. I on kao, ej, vidi, ajde sada, znaš, daj da uradim ja to bolje od njega. E, to je put za napredak. Jasno. Ti juriš. Jasno. Dobro je što si i ti ovdje, što ima još podcasta raznih, jer to je ono što te tera, znaš, ne možeš da tapkaš u mesto. Da. Ako hoćeš u nečem da napreduješ, moraš negdje gledaš nekog konkurenta, kako on radi, pa znaš, vidi, ne sviđa se meni, lupam neke stvari kod tebe, ali ima detalj koji im se sviđa. E, čekaj, ajde ovaj detalj da implementiramo kod mene, da probamo uradimo to bolje, pa jasno, se tako nadograđujemo i napredujemo. Hvala ti. Hvala i tebi na pozivu. Radujem se da me čuje i ova fudbalska strana, jel? Pa da. I kako to, jel ima kod tebe Gledaj, ja se trudim, znači da to bude sport. Okay. Znaš, tu je meni, sa te strane mi je malo mi je lakše. Zato što ja nisam samo za jedan sport, nisam odlučio, nego sam generalno hteo sport. I, ali opet, znaš, fudbal je, realno je fudbal najpopularniji. Tu nema tu šta, mislim, takva je stvar, takva je situacija. I vidim, na primjer, da ljudi, ali pazi, Duško Savanović među 3-4 najgledanije. Ali... Opet, dobro, Duško je posebno. Da, ali fudbal gledano je i dalje najpopularniji i to je, na primjer, interesantno. Mislim da je publika na YouTube-u specifična, znaš. Zbog toga ne gledaju toliko, ne prate žene. Mislim da na YouTube-u nisu toliko, da ženska populacija nije i dalje na YouTube-u. Znaš? Možda si upravo, vidiš, ja... Pa, jesi, ne možda si, jesi. Jer ja gledam svoju analitiku tamo, da, pošto imaš ono mogućnosti da ispratiš, to je... Pa u procentima 90-10. Jest. Da. I to mi je, na primjer,
znaš, mislim da je to neka vrsta, ne mu kažemo ograničenja. Ženska publika ti je ovaj, na YouTube-u tamo za kuhinju i za lupom kako se našminkati i obući i to. Da. Kako? Ljubavne probleme. Savjetnike. To, vidiš, da. Nemamo ovaj... Ali šteta, zato što... Znaš šta, znaš što je šteta? Zato što te žene koje su bile kod tebe ili ti kod kažem, mene... To su takve priče. Muškarci koji imaju decu, koje su devojčice i tako dalje, mnogo mogu. Devojke koje se, će se baviti time, tu mogu da, mislim, da čuju nešto. To je, vidi, Bože zdravlja i bit će još ženske dece. Idealni su primjeri da poslušaju mladi tako roditelji je. Kako, šta je ona, lupu sad baš za Sonju pričam, šta je ona yes. prošla, koje je ona problema? Čekidanje ligamenata jest. Dva puta i budeš najbolji u Evropi. Jest. Što tako je stvarno, da... znači, koji su to, aj kažem, problemi na mentalnom nivou? Ma da, još je njima, pričala je Ivana Vuleta Španović bukvalno o tome što ima ženski ciklus, imaš jednom mesečno, mi nemamo taj problem, mislim, problem. Nemamo to, tu vrstu života koja te na neki način ograniči u nekom trenutku tako u je. Sportskom smislu. Tako je. Ona žena priča kako se nosi s tim. Ona je bukvalno fizički drugačije. Da, vidi, možda se potrefi, bude svetsko prvenstvo, a ono u ciklusu. To je se desilo. To je se vrlo često dešava, razumeš da, mislim, pričale, pa je pričale kad joj porani jedan dan, a tog dana je takmičenje. Razumeš? Mislim, wow. Zamisli. To je... Ili dan kasnije, znači... A ti gledaš ovama... Kaj, vidi je, pogledaj, kao ono, da, što bi se rekao, žena, čepala liniju da, opet. Da, a ona žena ne može se sastaviti od bolova. Mislim, a to je to, mi ne znamo šta je iza. Ne, mi vidimo ono, ti si izašao, da li te boli članak, da li si dobio blokadu u članku, pa nisi spavao sinoć čitavu noć i ne možeš, nisi trenirao 10 dana, mi vidimo, izašao si, pa šta sad? I onda promaši, lupno za košak, promaši, da. Ej ti kao, da, vidi. Da, ja bi to bolje, ja. Ja kad sam došao onaj dan na trening s njim. Ma ne, evo što je, vidite, mi smo bogovi humora i kritike, to ne možemo, ja mislim u svetu je, ne postoji. Pa ne znam, mislim da, znaš, mislim da malo mi... Ali ajde, mislim da ima mnogo dobrih stvari koje mogu... Treba, kažete, oko dobrih stvari da se skupimo, a ima dobrih stvari. Ima dobrih stvari, ima mnogo dobrih stvari i, kažem ti, mi smo onako sredina koja je prolazila kroz težak period i zato smo dobri. Bar gledamo za sport. Jer šta smo sve prošli i onda grizeš da to bude dok oni tamo lepo im ušiškano. Jest, istina. To je naša prednost. Tako da i ovo je sad, verujem da smo, imamo prednosti iz tog nekog iskustva od prethodnog. Da možemo da primimo dobre stvari. I može nešto i da se čuje. Za razliku od vremena kad si ti i od koga, za razliku od vremena kad si ti išao u NBA. Ti, to je ono što to je naša blago. Da. Ti imaš ljude uspešne u tom poslu kojim se bave ili bavili i da ti hoće ispričati, da ti kažeš. Da. Znači, da nema i taj problem da ispričaju, da prenesu znanje. Samo je, da li hoćeš da pitaš, što je isto sad. Imaš kojim neće pitaju, lupuje. Razumem. Ali dobro, hvala ti još jednom. Hvala tebi na pozivu. Nadam se da ćemo biti zabavni tvojoj publici. Kako na našoj publici. Našoj publici. Ali, zapratite, ja vam Mile Podcast, pošto ste ovde, sve je super, ali ja vam Mile Podcast, zapratite tamo kako se zove. Nadam se, kažete, tu smo. Hajde, pravimo velike stvari. Hajde. Hvala ti još jednom. Hvala, naravno, Merkur X tipu, partnerima, hvala Gigatronu, hvala Vernjanu na kafi, hvala ekipi. Hvala, momci. Igor, Projke, Geno je bio pa je otišao, doći će sutra sa Vitom. I to je to. Naravno, vidimo se, čujemo se, hvala na podršci, na pažnji i tako dalje i do sledeće prilike, pozdrav.